Dobro večer i dobrodošli u novo izdanje MMA instituta. Večeras u gostima imamo dva saborca, nekada dva protivnika u ringu, prijatelja, brata, Dževada Poturka i Duška Baslaka. Živjeli, dobrodošli. Dobrodošli. Sam dobro bio rođo. Dobro, ubosi. Borio sam se. Nisu bili u ringu nikad. Se borili jedan protiv drugog? Jasmo kako. Moj Dragane. Jednom. Moj Dragane. Jeste, vidiš da ne znam to jebote. Ti se ništa nisi informisao za ovaj. On se sprema za svaki podcast. U Pragu? On U se Pragu sprema. Da, u sve kilo rakije. 2009. godine, recimo. 7. će biti prije. 7. Dobro, 9. ili 7. Šta je to bilo, neko amatersko? Nije, to je bio profi turnir. To je bio KN Grand Prix kvalifikacije za Las Vegas. 2007. Dule je u prvom krugu otresu Matela, ispovređivo se na živo. Na moju sreću ispovređivo je se dobro. A ja sam imao lakši meč u prvom krugu protiv onoga Čeha i onda ja i Dule i onda ide živo. Šta je bilo? Njega bi čekao Japanac koji je bio odmoran iz rezervnog meča. Da. I on me pitao šta ćemo Jaro, ja kažem Jaro da se bijemo, kaže ajmo Jano, koje da prodamo, to je pevo. Da, i onda smo ušli u ring i počeli smo da se bijemo. Da plešemo. Pošibali smo se, da, i pogodio me u stomak i onda sam shvatio da sam teško ispovređivan od prvog meča, jer taj Matela je onako gospodin od 2.02 i jedno 130 kila. Ozbiljno zver, da, i on je bio kao favorit turnira. Ja sam ga izbacio, pošibao se sa Dževadom, našao me u stomak i Dževad je na svu sreću, prekinuli smo tu, bio je prekid meča. Dževad je taj turnir je osvojio, tako? I Dževad je taj turnir, hvala Bogu, je osvojio posle. Je to najveći turnir koji si osvojio? Pa, od K1 scene, da. Ja sam prije toga već bio 2 puta finalista. Jednom Milano, jednom Budimpešta. U finalu u Milanu sam izgubio od Sergije Gura, a u Budimpešti to je prvo finale Gura. Je pukao biceps i odradio sam finale, ali nisam mogao izdržati meč do kraja, okej. Pa je onda bio Istanbul polufinale, pa je bio još jedan turnir, ne znam gdje je bilo polufinale. Bilo je ti turnira. Radio si posle 9. Prag opet, je tako? Znaš kako, ja sam u Pragu radio 60 mečeva, mislim, tako neka. Domaći teren. Domaći teren, Budimpešti isto. Specifično ti si radio sa danas najvećim facama na svetu u tom kickboksu ti si radio. Pa od Verhoevena, Ignjašova, Gice, Katinasa, Brestovca, da je Mladen Brestovac, Jorgen Kruta, Džamala Kasumova, Maksimina Ledva, Melvin Manov, John Delgado, Petr Vondraček, Alan Engalani, MMA borac u Las Vegasu za pojas prvaka svijeta. Koji trenutak ti je bio najlepši u karijeri? Sigurno je bilo više, mu ne mora jedan. Ko je ne kruna neka karijere? Teško je to, teško. Nema neke koji si izdravio. Kad si u ringu saznao da si dobio sina? Teško. Pa vidi. Ja, kakav si čovječ. Znači, ipak da. Da. Koji je to meč bio? To je bila, misliš godina koja je bila? Pa koji meč bio? Kad je bilo to? Polufinale. 18 godina. Prije sam. Ja čovječ, bio sam nevjerovatno je da mi javljaju na polovini meča mi javljaju. Ej, dobio sina. Ne mogu rekao zezati. Ozbiljno. Ja kažem ženi, čekaj me da se vratim. Kaže, ne mogu ga više izdržati. Šta rekao, ne može izdržati? Čekaj dok se vratim, a ne mogu ga više izdržati. I dođe Benja. Benja ispade. Ček, šta se desilo na tom takmičenju kada se... Prvi meč sam pobjedio, prvaka Španije, onda sam sa prvakom Rusije radio dobar meč, ali mi je puklo je rebro da nikome nije bilo jasno od čega. Bio je tu neki middle kick po ruci, da li je sjelo tu nekako nezgodno. Uglavnom rebro je bilo problem, sam morao prekinem, a inače išao bi do finala sigurno, s ovog finala kako, šta. Ali mi je, kad su mi bacili informaciju, ej, dobio si sina, bilo mi došlo izađem da poljubim ga i čao, u redu i odaja dalje. Ali
simpatično, jedna... A Duško, s kim si ti sve radio? Da kažemo, ti si ta neka... Mislim mu Duško ni majka nije rekla zadnjih 20 godina. Pa dobro. Gospodine predsjedniče. Gospodine predsjedniče. Žena me zeza kao. Gospodine Do predsjedniče. petka moram i persira, vikendu smo na ti. Ko su imena neka sa kojima si se ti Pa susretao? radio sam, eto, sa Peter Vonderčekom sam radio meč u Tokiju. Radio sam sa Igorom Peplovim, koji je prvak Japana, taj meč me lansirao. Otišao sam na Nichikeki akademiju, zahvaljujući Kyokushinkai savezu i Žarku Petkoviću Ircu, kome sam neizmjerno zahvalan ceo život što mi je pružio tu priliku. U tom momentu je naša, da kažemo, reprezentacija sastavljena od naših tad najboljih boraca, išla za Australiju, radila meč gde sam trebao ja da idem u super teškoj kategoriji i oni su odradili taj meč, uzeli su tu neke bolje pare za to vreme. Ja sam otišao za 200 evra u Pariz da radim meč i pred 20.000 gledalaca, to je bio najveći najgledaniji Imamo event u neku tom. sličnost tu oko para. Ja sam za 200 € radio meča. Da, otišao sam tamo i sedimo u jednoj prostoriji, Žarko Petković Irac, svi ga znamo kad je prenosio MMA među prvima. Na SOS kanalu. Ultimate fight! Pozdravimo Žarka, puno pozdrav. This is the place. This is the place. Moj veliki prijatelj. I sedimo u nekoj prostoriji, onako zamračeno sa prostorije, svaki tim ima svoju tu kao slačionicu prostoriju i od drugara, od Žući Mladenovića, naša šampiona koji je bio sam tu uglu, stavim u uglu, njegov brat priča francuski i kao samo ti pije, ja uzimo brufen jer mi je išla krv, pa kao da mi razredi krv, popijem brufen pred meč i to pio sam ono od 600. I oni kao, to će ti sigurno pomoći, priča na francuskom. I ja ulazim u ring i Irac koji cijel dan viče, ti moraš da nakautiraš, ti moraš da nakautiraš. Ti od njega ako ne nakautiraš, mi nemamo šta da tražimo ovdje. I kažem, dobro Žare, ne mogu ja sad napamet da ga nakautiram, čoveče. Vežbao sam jedan udarac otklon, neki sam vežbao 3 meseca, ali ako prođe prošlo, znate sam. I uglavnom 3 runde smo se masakrirali, u 3. rundi ja radim taj otklon u levu stranu, od njegovog direkta, ja mislim, kroše i on odseče mu neko nogi ispred mene i 20.000 gledalaca, ono, aplauz. Ja ne znam šta je bilo, jer ne sećam se udarca, sve je išlo spontano. I stvarno nakautiram ga, prilaze Japanci posle toga. I ono dižem pehar ponovo, ne mogu da verujem toliko ljudi da je tu radio Feitoza i Kongo. Feitoza ga nakautirao nogom. Ono njegovo? On je čuveni Brazilian kick, da. I silazim dole, prilaze Japanci, donesu ugovor i kaže, mi želimo da te vidimo u Tokiju. Za 200 eura i tu se otvaraju moji snovi, odlazim u Tokiju. I to je to. Čekaj, Tokio, evo te, svi smo čuli o tome da si bio u Tokiju. Šta se deša, to je za nas bila meka, što bi se rekao. 2004. godina. To je zlatno doba. To je to. 2005. sam otišao. To je ono vreme kad je u Hrvatskoj bio Mirko, u Srbiji ti, u Bosni Dževad. To je taj jebiga što smo... Samo što je Mirko je tad prešao... I Strugar. Pokojni Mirko, bravo. Samo što je Mirko prešao tad u MMA. Mirko je tad već radio, bio zvezda. Pride i otišao daleko ispred svih nas. A kako je bilo dolazak u Japan? Oni su tamo bili fanatici što se tiče navijanja. Jesam, stvarno je bilo nestvarno. Dočekuju me na aerodromu sve, ali najgora stvar u svemu je što sam ja nakautirao najboljeg drugara od tih Rusa koji su me čekali. Ja dolazim na njegov krevet u njegovu sobu, znaš. I nemaš s kim da popiješ kafu, bukvalno. I sedimo u nekom kafiću, tu smo klopali restoranu. Ja kao, šta će momci da popiju, daj na moj račun i oni me oko gledaju svi. Kao da sam pitao se bijemo. I kao, thank you, kao, vidiš da nisi dobro došao. I ostao sam mjesec dana, od 3 mjeseca, ostao sam mjesec dana tamo, pročitao 5 knjiga, odlepio više, nisam znao šta da radim, izvao sam ovdje u Beogradu i rekao, ja moram se vratim ljudi. Pritom sam imao daleko bolje uslove ovdje za trening, što se tiče sparing partnera, trenera, svega, jer svi su gledali u mene kao zvezdu, a tamo sam čekao u redu da dođem na džak. Da. Ja, trenirao sam sa Feitozom, sa Pičkunovim tada, sa velikim facama istog vremena. Čekaj, šta si morao 3 mjeseca da provedeš tamo u Japanu? Potpisao sam ugovor da dođem na 90 dana u Japan. Da treniraš? Da treniram sa njima i onda da mi oni dodeljuju mečeve da ću da radim. To je kao neki menadžerski ugovor. Tako je. I u tom momentu u tom momentu je bilo u Rusiji 600.000 registrovanih kickboksera. Iz jedne Srbije dođem ja. Nisi Srbi, došli si iz Pariza. Dobro. Ti si iz Pariza došao kao Srbin, da. Jebat. Ma bilo je stvarno neverovatno. Vratio sam se posle toga ovde, trenirao, spremao se, imao sam 12 sparing partnera.
stvarno smo ono... Isto se vrtalo kod tebe, a tamo u pravu si. Jeste, i trenirao sam sa profesorom Zoranom Ćirkovićem i Goranom Kasumom koji su bili kod vas, što mi je veoma drago da sam Legenda. Spremao sam se na difu, bilo je odlično i onda sam se vratio, radio meč sa ovim, kako si rekao malo pre, što si ti radio s njim, Čeh. Petar Wondrček. Sa Petrom Wondrčekom, da. I? Pa dobio sam ga, realno duvao sam ga 3 runde, dali sam nerešen meč, jer je on već bio zvezda jedan u tom momentu, da. U Japanu se radi to. Tako je, da. On je sa Shiltom radio tada. Jeste, radio sa svim, top 10-om. Pa šta da kažem, možda ti treba malo i sreće nekad, znaš, i da budeš dobar i sve i traži se da bude naravno. Šta se desilo posle tog meča, niste šta više zvali u Japan ili... Ne, nego sam pregovarao s njima dalje za meče i onda se pojavljuje, je li Igor Juško beš? Da. Igor Juško koji preuzeo sve nas borce sa Japana i nameštao na mečeve kako njemu, po tom momentu najjači menadžer Rus, da. On je držao sve osim Holandiji. On je Bjelorus. Pa moguće, da. I onda nam je on organizovao mečeve i nije mi dao neke interesantne mečeve posle toga. Nekako je karijera krenula tim, nizbrdo mi je krenula posle toga karijera, posle tog potpisivanja sa njim. Radio sam ovde mečeve po Hrvatskoj, trebao sam da radim neki jak turnir, bio u Rumuniji gde su dolazile zvezde sa Prajda. U zadnjem momentu sam saznao da s kim će trebati da radim, nisam bio tada dovoljno spreman i tako. Onda sam se prebacio na tu, da kažem, okolinu našu, tu radio mečeve. Posle toga sam se ženio, deca, znate kako se vide, posao, ne možeš da živiš od sporta. Razradio sam svoj posao, kontakte koje sam imao iz sporta i svega su mi mnogo pomogli u ovome svemu i mogu da kažem da mi je kickboks dao sve što sam danas napravio i imam klub, zdravu porodicu, i sad kao šlag na tortu postaješ predsjednik Kickboks saveza. I sad kao šlag na tortu postajem predsjednik. Ne znam što ti je to trebalo u životu, majke imaju, imaš lep biznis, normalnu porodicu, voziš ove svoje zezalice, drndašte, šta će ti ovo u životu? Pa kako da ti kažem, svi smo mi dobili mnogo od ovog sporta i slažem se. Cijela se priča vrtala od 90-ih do dan danas, su se nekih 10 ljudi menjali u tom rukovodstvu našeg I nikad se ništa nije promenilo. I nije se mnogo promenilo. Dolazili su šampioni, mi smo borbena nacija. Rezultati su neminovni bili uvek, ali počeli smo da tonemo. Nije više kickboks na lestvici kako je bio. Dobro, i MMA je dosta preuzeo od borilačkih sportova. Ali, eto, došao sam tu... Došao sam tu da vas stignem. Da, ali bit će, pa mislim, sad je idealna prilika da napraviš nešto zato što će biti 28. godine. Da, 2028. u Los Angelesu olimpijada, mi bi trebali da budemo probni sport. To već dogovoreno. Probni sport, kickboks. To je već, što se kaže, završeno. Zna se. Samo ne zna se koja je disciplina. Ne znamo koja je disciplina. Ali tu se kickboks onda vraća na neku... Na ozbiljnost. Pa da. Postoji neki plan i na šta mene interesuje? Tu ima oduvek gomila potencijala dokazanih u amaterizmu, koji iz nekog razloga ili ne ulaze ili nemaju priliku ili nema ko da je gura ili nemaju menadžment u profesionalizmu. Kako pomiriti sad amaterizam i profesionalizam kod nas? Ili možda grešim? Kod nas jedino novcem i dete koje se bavi ovim sportom i koje želi da napravi rezultat mora da bude gladno. Ne bukvalno, ali mora da dođe iz nižih slojeva. Da, tako je. Ovi naši današnji, tako je. Svi smo imali priliku i donekle smo dogurali sve. Mirko Filipović je najviše otišao, on je došao iz sela, iz Hrvatske, Grizo pa došao u Zagreb, pa taj neki razvojni put. Semi Šilt isto došao sa nekog sela iz Holandije. On je 3 dana posle osvajanja kad je titula došao na trening, znaš. Izvini, upravo si to što pričaš, ali evo Verhoeven, on je dete koji od uvek ima novac. On je dete da li iz bogate porodice ili iz porodice koja... Da, ali to je jedan jedini. I jedan jedini. I dan danas je, a Dževad se s njim borio, pre koliko se godine ti tuko sa... Hvala, tuko si se... 2010. Amsterdam Arena. A on nije izgubio, ja mislim, od 10. 11. godine. Ili 13. Krikli je izgubio posljednji put. Ne, nije on radio s Kriklijom, on je radio, mi smo to jutro komentarsali. Ne, on je radio Sergej ili tako nekako. Neki Ukrajinac u pitanju.
Sad će to li Ima. Čekaj, Ima. 2016. godina, mislim, bila kad je zadnji put radio, izgubio meč, Riko. A do tad je bilo i njegov i uspona i padova, znaš, ali jednostavno dođe čovjek u vrijeme kada... Gerasimčuk. Tako nekako. Andrej Gerasimčuk. Gerasimčuk, ja. Dođe ti vrijeme kad si u naponu, kad ideš prema naprijed i to je ne može se to zaustaviti, teško, znaš. Ali onda ti dođe i pad karijere, dođu problemi druge vrste. Nismo mi svi samo sportaši, pa eto, pođite od vas, nisi, znaš, da smo Bog to bili samo sportaši i da smo se bavili samo sportom i legli i spavali, to je to, ne može. Živimo u Holandiji. To na brdovitom Balkanu sa ljudima koji nas ovako sve stavljaju u isti koš, to ne može funkcionisati. Međutim, eto, što kaže Ređović, mi smo incidenti u svojoj državi. Ja i on smo jednostavno bljesnuli, pojavili se, otišli na vrh svijeta, nama je bilo bitno da prokrećemo put za neke nove generacije. Jer ja uvijek ponavljam jednu stvar, a to je da svako vrijeme ima svoje šampione. Evo, vratimo se unazad 90. godina, 90 i neke godine, kada su bili šampioni Šijani, što ja znam, ta ekipa koji su ovdje bili na ovim prostorima, a eto, čulo se za njih i u ovim našim krajevima ovamo. Onda Behudin Bašović, pa onda ta ekipa koja je nosila te prve full kontakt. Pa Cikatić, da. Pa Cikatić u Hrvatskoj. Pa Cikatić je, da kažemo, prvi s ovih prostora koji je napravio bum. Najveći, da. On je pobedio Kusta, da. 93. Dva puta pobedio Kusta. Pa ja, tri puta. Ali je ona... Znate ko je još dva puta pobedio? Šta je poenta? Bob Sapp. Ja. Strašno. To je možda najveći poraz. Ali vidi, u to vreme se Bob Sapp tuko, nije to onaj Bob Sapp iz... Ali Ernesto Hust je bio doktor kickboksa. Iznenađenje, brat, dođe neko ko ne zna garda drži i maše, udarate podlakticu. Joj, strašno, to je bilo strašno. Ne, udarate rukom od 300 kila. A reci mi, izvini, prekinuo sam te, zašto se ti nikad nisi aktivirao u kickboksovim, ajde da kažem, u savezu, u tim vodama? Dobro pitanje. Zašto? Ja bi se... Što on još nije prestao sa takmičenjem. On sad čeka meč ovih dana. Čekaj, ovdje. Čim dođe s Portugala sa zlatom, on uleti u last. Ne, dobro pitanje. Znaš kako, previše je bilo mečeva. Na primjer, ti nekih godina ja sam radio 9 profesionalnih borbi za godinu dana. Ja gledam sad neki borci... Koji tebi menadžer bio, daj da gubijem? Pa taj Rus, brate, A bio mu Igor Jušković. Najmanji broj mečeva, možeš vidjeti na Wikipediji da je bio 3, ja mislim, godišnje. A 4, 5, 6, 9 je bilo redovno, znaš. Jer ja sam stvarno uvijek bio spreman. Uvijek sam bio u treningu i uvijek sam bio nekako motivisan za dobru borbu. Daj mi, ja sam tražio meč više. Kad nisam mogao, ja sam rekao, hoću. A koji je bio motiv? Gdje si nalazio taj motiv? I to je mnogo jako pitanje, taj motiv gdje sam. Ima jedna doktorica, evo pozdravit ću ovim putem, doktorica Zana, koja je dala dobru dijagnozu i rekla, tvoja psiha je jača od tvog tijela. I ti, kaže, gaziš sve pred sobom, jednostavno. Šta se ti povreda izdešavalo, to je nevjerovatno. I da sam uspio da prevaziđem. A motiv sam uvijek pronalazio u tome da želim taj Japan, želim ta svjetla, želim da se pojavim pred tim tolikim svijetom i sve to i želim da budem najbolji jednostavno i nekako sam uspio. Ja sam sebe napravio sretnim, učinio sam sretnim svoj narod, učinio sam sretnim svoje prijatelje. Ja uvijek kažem i lijevu i desnu stranu, na to kažem i Hrvatsku i Srbiju. Nekako smo svi čekali da gledamo i Cikatića, i Filipovića, i mene, i Basraka, i Ređovića, i Strugara, i ne znam, mnoge borce s ovih prostora. Nekako svi smo nebitno ko je iz koje države na ovom prostoru, mi smo gledali eto, to je taj neko naš.
I to je meni bio neki motiv, onda da učinim svoju porodicu sretni, znaš. I pravo da ti kažem, mnogo je benefita izvučeno iz samog kickboksa. Kickboks je, kao jedna scena je meni dala sve u životu, jednostavno, znaš, ne možeš ti okrenuti glavu i dokrenu leđa nečemu što ti stalno daje benefit, stalno, znaš, kažu ljudi koliko si zaradio. Kad bi rekao ljudima da sam zaradio nekoliko miliona u svojoj karijeri, je li to moguće? Pa da, to je moguće, jer to nije karijera koja je trajala 2, 3, 5 godina, to je karijera 34 godine karijere. Prvi korac su bili u Prijepolju, kada sam prve pojaseve u karateu završio, pa počeo dalje da s borbama nekim, pa ovo ono, i onda to ide sve svojom nekom dinamikom, to je nevjerovatno, znaš. I taj motiv, upravo dobro pitanje, motiv je izvučen iz svega, daj da napravimo nešto, na kraju krajeva želio sam da učinim svoju zemlju ponosnim, da kažemo da ima taj neki, tamo zove se BH mašina, Dževad Poturak, omiljen je svima u Bosni i Hercegovini, vole ga ljudi na cijel, pa sama činjenica da u Zagrebačkoj areni ja sam nošen ovacijama Zagreba, znači nevjerovatno, ljudi su me podržali. Siguran sam da sam radio meč i u Beogradskoj areni da bi dobio ovacije, da bi svi bili za mene i to je meni bilo glavna stvar, da jednostavno moja država Bosna i Hercegovina dobije tog nekog junaka koji će reći, to je taj borac i on je okej lik i to je to. Čekaj, je bilo vredno toga da se sad malo ovo filmski jebi ga, ali nije daleko od istine, da ostaviš i život tamo, jer ti si zadnjih 10 godina radio sa srčanim problemom, konstantno mečeve. I uopšte nije nerealno da možeš i da rikneš u ringu. Kako on ubada pitanje. Malo pre smo pričali. Dobro, jeste, ali znaš kako, rizik je bio ogroman, to malo ljudi zna, da zadnjih 10 godina je moja karijera bila pod velikim upitnikom. Svaki meč je bio... A šta zna Bosana, šta je zalizak na srđu? Ja, znam, vidi, načitali smo se svega. Znaš kako, kad su mi te godine rekli da sam ja u problemu, ja s tebi malo prije vam pričam, to je bio ponedjeljak. Dečko, donesi pidžamu, knjižicu, dolaziš... Tad si imao 34 godine. 34 godine. Jao, gdje ću Dule tad reći čao, ne mogu ja to. Ne najjači, nego poklopile se stvari. Došlo u poziv, vidiš dalje, ondje pare ovdje, dobijaš benefite razne i eto, to je to. I onda, da se vratim direktno na odgovor. Svaki meč je bio koban. Ne mogu ja to, znaš kako, sada ja idem ljudima u Bosni, šta ja znam, dijelom Srbije, dijelom Hrvatske, Crne Gore, šta ja znam, da im ja objašnjavam po nosu, hej ljudi, taj meč sam, bio je problem, dobio sam gušenje u samom ringu. Naprimjer, meč u onome, u Rumuniji protiv Iftimoja, ja sam dobio gušenje u samom ringu. Ja i Iftimoje se bijemo, ja njega skidam high kickom. Vidi ovo, on upada, ali se diže, spreman. Valja sad nastaviti, valja izgurat taj meč do kraja. Ali znaju, moj čošak zna da sam ja u problemu i onda ide moje gestikulacije, spuštaj ruke, zezaj se, kradi vrijeme, daj, vrati se u priču, pokupi zraka pa da napadnem ili da se branim, ne znam šta će biti. I ti takvih situacija bila jako kako je to bilo kobno, teško, nevjerovatno. Čekaj, kako posle takvog meča opet uđeš u pripremi i opet uđeš u ring? A ne poneseš pidžamu i odaš da resrediš to? Sad si naš. Ono je rizikovano, nenormalno, da. A čekaj, da li je taj rizik, ajde sad... To je to što je ova doktorka rekla. Da li je bilo vredno, ti si imao porodicu. Ti si imao porodicu. Sad kad uzmeš da meriš, sad s ovom glavom, ajde. Sad s ovom glavom, ljudi, ja opet čisto da. Ajde, bježi tamo. A znao sam odgovor. Bježi tamo, vidi, ponovo bi se isto ponovio i
Da ne pretjerujem. Ista dijagnoza, možda i jača, nema veze onaj. Ma gora stvar od ovoga što sam, kad sam saznao su bile operacije nosa. Ja ne znam je li neko od vas u personu veliko da Ja trebam da idem sad, ali neću ići. Znaš ti šta je? Ne znam, čuo sam. To je nekad bilo zajebano. Kad si ti to radio, pre koliko? Pa ne znam, 3 puta sam personu. Ali lep ti je nos, s obzirom koliko kad je si 3 se puta batina personu. nadobio u životu. 3 puta sam imao oficijalno odlazak bolnica. Jednom je bilo Sarajevo, jednom je bila Čečenija. U Čečeniji su me persali ovako. Lezi! Ja lego, on je ulazi u nos, on je što otvara, ništa anestezija, ništa, lezi, budu u nos, čujem ja unutra, druga, daj kaj tufereču. Zavrnu, sve zavrnu, drugi. Ja, gotovo, drže me fol za rukom, pusti me, rekao, mrtav sam. Gotovo. Pa katastrofa, to je bilo katastrofa. A u Poljskoj su me opersali, imam slike, evo sada ti pokažem. Na stolici ovako sjedim i onaj donio ovoliko nešto, gledam, kada pukao ti je nos, zabijenu jednu, zabijenu drugu, znagura, tufere, stavio opet, dozorno da te podvežu. Ajde, slobodno. Jebote. Čovječ. A Duško, reci mi, kada je se rodilo to drugarstvo, što bi se reklo, bratstvo, je li odmah direktno posle meča ili... Ne, meč je bio posle. Da, meč je bio posle. Pa ja sam počeo da, čuo sam tad pevače bio, da kao bezbeđenja, da sam bio sa nekim, kim sam bio u Sarajevu? Ne, sa Karleušom. Da. I došao u ovakvu diskoteku u Sarajevu, uvek je Jeca volate visoki ćelave. Kako bezobrazno. Ne pričat ćemo. Evo zašto ne ide live. Sad znate zašto ne. A šta je rekao? Ništa ružno. Ništa Da je ružno. JK volao uvek ćelave i ovake. Dobro, šta? I došao sam u ovakvu diskoteku, oni radnom su radili tamo, Da. u bezbeđenju i tu smo izbleli celo večer zajedno, družili se i tako smo počeli da se čujemo, da on dođe u Beograd, da ja da odlazim u Sarajevo. Onda posle nekoliko godina smo upoznali našeg trećeg druga iz Podgorice, četvrtog, pored Adnana, Srđana Jokića, i tu je počelo to drugarstvo, letovanja, zimovanja zajedno, druženja i tako. Slave, rođendani, svadbe. Da, bio pored mene na svadbi. Jes. Došli mi, sad treba Ana da izađe, a ide orkestar, ide pjesma. Izađi mala, to je tako originalno bilo, znači izađi mala pjesma, Nekako bili smo tu uvek jedni od drugih, pratili smo se, radili smo turnire po Hrvatskoj, oni Adnan su dolazili, radili smo u Širokom Brijegu, 2002. 2003. smo radili da kažeš, tek prošlo vreme od rata, još je bila tenzija. Ja sam počeo da trenam 2004. 2005. Da, mi smo se tad već peglali punga. Ti si bio futbalir? Ja sam fudbal trenirao kao dete, do 16. godine. Jesi ti igrao fudbal? Nisam. Ti si jedan od retki. Nepisano pravilo Ja ne znam igra fudbal. u Srbiji da su svi borci došli iz fudbala. 90%. Nisam znao to. Nije Rođa. Da. Rođa nije trenirao fudbal. Evo sad ti, ali... Ja sam judo malo počeo i pod mi kickboks. To mi je bilo. I šta ste da kažem? Ništa, išli smo po tim turnirima po Hrvatskoj, to su bili turniri osmorice posle rata, nabijano, Srbi, Hrvati, muslimani, da, tu smo se rokali. Uglavnom sam bio po finalima, tad je bio Harry Gorje, menadžer. Fiđi string, on kaže, ajde odmah se vraći finale, radiš. Pa čekaj, tek sam došao. Harry Gorje. Kaže, ajde vraći se gore, moraš finale i ti odmah finale. Gde ćeš ti Srbin u Hrvatskoj, rokanje, bilo je svačega. Da, čak sam radio sa Čej Kongom meč u Mostaru i srušio ga u trećoj rundi. Čej Kongom, je. Da, Čej Kongom. Da, bili su Adnan i Dževad su bili u turniru, ja mislim isto, ili su došli da navijaju, tako nešto bilo. Bili smo tu, ali nismo da. Ali ja imam te snimke. Imaš? Da, poslam. Da, sa Bucom Ostićem sam radio u Čitluku 2001. godine, drugi možda moj prvi profi meč. Jebote. Gore mi došli s BG tablama. Šta je bilo sa Čej Kongom, pošto on pa je morao prešao... on da pobedi jer je došao kao zvezda, ali moj meč, mislim ima snimak meča, može da se pogleda. Peglali smo se dobro. Čekaj, borili ste se ovdje na vašem prostoru? U Mostaru. I morao je Čej Kongom. I tad je bilo otvaranje spomenika Bruce Lee-u.
Tamo ima neka netrpeljivost između Hrvata i muslimana, jer s jedne na drugu stranu je okrenut Bruce Lee da stoji u gardu. I turnoj su srušili taj spomenik, a mi smo radili turnir baš tako. Ali Jack Kongo koji je... Jack Kongo koji posle UFC-u. Koji je iz Francuske ili odakle rodom, morao je da pobedi u Mostaru. Pa da, nisu verovali da je on za te pare došao da radi meč, jer smo mi tad još uvijek bili klasa Balkana, nismo bili svetska klasa, on je već bio daleko od nas. Pa to je sve 3., 4., 5. Pa recimo tako, da. Čekaj, ja ne znam kad je... kad pričamo... Šta? A kada u to vreme, koji je do tad, u tom momentu bio najveći turnir na Balkanu, do 2005. Pa ti King of Ring, kako se zvalo? Kok. Ne, King of Ring, što je organizacija bila u onoga... Ante Šimović, organizirao je turnir u Sarajevu i zaista je turnir bio dobar. Tu je nastupao Dragan Ivanović, ja, Ivan Rudan, Slovenac, kako se zove, Deni Marhold, Rijeđević, Jasmin Sidinović i dvojica još Ostojić i još jedan. O, kao da si nabrajao onaj tim i Crvene zvezde iz 90. Ja, Crvena zvezda. Tako si nabrao sad. To ti je bio turnir osmrce i Adnan Režević osvaja taj turnir, zaista je pružio je takvu nož da je zapalio je Sarajevo, Bosnu, Hercegovinu, Balkan, jer je on pobjedio u prvom meču Ostojića, u drugom meču je pobjedio u prvom meču Marholda, u drugom Ostojića i u trećem meču, jer ja sam pobjedio Dragana Ivanovića u prvom meču, a u drugom meču Gagije, da. Ja gubim... Ne ovo Gagije. Ja gubim meč od Ivana Rudana, a Ređević pobjeđuje Ivana Rudana. Da, Rudan je bio prvog sveta iz Beograda tada. U finalu. Tako da je strašan turnir bio i... Čekaj, odakle je Rudan bio? On je Cikatić je bio iz Zagreba. Cikatić mi došao iz Zagreba. Je li on iz Zagreba? Stvarno je i Rudan te večeri bio, svi smo bili nabrijani, svi smo željeli... Bili smo ekipa, stvarno. Znaš, garantujem da sada nas 95% smo u kontaktu i da imamo druženja i da imamo radost kad se vidimo bilo gdje, tu se i kafa pije i tu se i odvoji vrijeme. Slavili smo Dževadov rođendan pre neko večer u Sarajevu i njegovog sina 18. od Benje i došli smo iz Crne Gore, iz Hrvatski, sa svih strana smo došli, skupili se i napravili žurku iznenađenja. Mislim, mi borci, ono što kaže, da ima ovo, da se mi svi koji smo se tukli nekad družimo i da se čujemo, da. Tih rastavljanja i toga na ovim prostorima. Na ovim prostorima, mislim da ovo sve brdoviti Balkan, ja kažem, treba pustiti borilačkom sportu da ovo se ljudi približi. I ja uvijek kada i radim i pravim organizacije, jer sam promotor jedne od najvećih borilačkih scena u Bosni i Hercegovini, to je No Limit Fighting Network, koji ćemo organizirati sad, 7. oktobra, po 20. put. On je pravio fight card i pustio mi poruku, jel imaš boraca za ovo? Ja sam na našu grupu ovde, internu kickboksersku, pustio, jel ima neko borca, treba Dževodu profi turnir, i popunili smo ceo fight card. A sad ti je lako da popuniš kada je predsjednik tu samo rokne ovaj mail. Kako, stvarno smo i momci iz Hrvatske, i iz Crne Gore, i iz Makedonije, i iz Srbije, i iz Slovenija. Mi smo svi jednostavno... Držimo se nekako. Držimo se, čuvamo jedne druge, pazimo jedne druge. Sad u Istanbulu je bilo evropsko prvenstvo za juniore i sad sediti tu, ne znam, 40 ljudi sedi za stolom. Ali zna se šta je balkanski deo. I tu su ti svi ovi iz bivših republika. Desni ćošak. Mi sedimo i zazamo se, smijemo. Pa mislim, isti jezik, znaš. Mi nemamo jezičku barijeru da pričamo svi. I to su onda i slične šale i sve. I funkcionišemo super. A kažeš 20. po redu, ali to znači da 20 godine ili je bilo nekad kad si 2-3 godišnje? 20. put. 20 event. A kad je prvi bio? Prvi event bio 2009. godina. To je bio meč protiv Ondračeka, 10.500 gledalaca u najvećoj dvorani u Bosni i Hercegovini u Zetri. To je olimpijska dvorana, to je grad Sarajevo, to je bilo stvarno sa svih strana, nema ko nije bio.
i jak je turnir bio, ja sam te večeri baš napravio jedan dobar štimuk, bili su borci iz Hrvatske, bio Ostojić, bio i Jovanović iz Srbije, bili su iz Crne Gore, bili su sa svih strana, ali su bili i stranci. Poput Vondračeka, Čobanua, Katalina Morošanua, ne znam, boraca, James Phillipsa, onda, ne znam, sad na pamet, ali tu bili, uglavnom bio je turnir fantastičan. Se napred nabrao ih sve, znaš. Pa nisam. Nabrao ih 20 čoveče. Pa dobro, znaš kako ja to stalno prebiram i malo prije kažem ženi, pošto je naš džim, naš klub je u posjedu naše kuće i dvorišta i svega i to nije ono, da kažemo, neka kućna varijanta, nego je to stvarno opremljeno i profesionalno i fitness i posebno dvorana gdje je ring, gdje su vreće, makivare, čuda, sve živo i od 2007. godine taj klub egzistira, radimo lijepo i kažem ženi, daj da reko na ovaj sprat, dignemo još jedan sprat pa da mogu se ove postere da polijevi. Ma ja, kaže, najbolje ti je, kaže, zađi pa ovo kokuće, kaže, sve polijepi, kaže, su cijelu kuću. Pa sada. Ovdje si mi se popeo, kaže, nema više. Sklanjaj ovo, ne mogu više ja gledam. Ma hajde, rekao, još si sad, kaže, i Benju uveo. Sad su sve bili na rođendan bili postari Benje po čitavoj onaj sali gdje smo bili. Stvarno, ono, ludilo. Kaže, bravo, sad, kaže, i ovi sve postare, počni da lijepiš po kući i to je to. Ali dobro. A Duško, reci mi Opet on Duško. A Duško, što? A Dule. Dule, brate, kakav crni Duško. Predsjedniče, Duško. Meni zbog Duška Todorovića, ja sam MMA, pa ti vidi. Šališ. Reci mi, Dule, jesi ti učestvovao na onom velikom turniru, što je bio prvi veliki turnir, kad je Semi Shield se borio? Da, ja sam bio na posterima svim. Jesi trebao se boriš? Jesam i došao sam sa turnira, pa tog turnira iz Praga i Dejan Milosavljević, moj drugi iz kluba, kaže meni, aj brate, pravi meč prvi put, radiš kao s nekim Australijancem. Ja kažem, brate, povređen sam od meča, bila mi slava tu noć, sutra je meč. Aj, zbog mene nije neki Indijan, neko, ajde. I posle toga dolazi taj meč već dogovoren u Beogradu areni, tad je Semi Shield bio posle osvajanja. Bilo se ozbiljno faca. Da, bilo je ludilo, bio je overen, bili su svi živi. Je izađe na meču Pinky, čovječ, oni dovedu ovog, kako zove Australijanac? Kako mi je teško taj tvoj poraz pao, tad te nisam znao. I mi se porokamo, čoveč, ja sam ga imao prvu rundu, drugu, međutim, ne mogu, celo noć cirkali kod mene kući, bila slava. Ali to neki ozbiljan borac bio. Ma on je bio top 10, njega overem 3 put rušio, on ustaje. Nije ni bitno. Mogao sam da ga dobijem, realno ti pričam, ali dobio sam udarac neki kroše široki, nakotirao mi bio sred Pinkija. Jeste, Mug bio, pa ja bio gledao tu, ja tad nisam poznao, ja tad gledao. Mi čekamo svi da izađe Dule. I ovi moji okolo, i ja rekao, šta je bilo, čovječe, kaže oni, mnogo ružno. Kažem, pa šta je bilo, sljedećem ničega. Kad je radio Dado sa ovim Kubancem, kako se zove? Dado je radio sa ovim Hector Lombardom, da. Da, i onda nisam bio u stanju da izađem na meč. Dobro, svi ste radili s Indijancima mečeve. Da. A ovo, brate, to je bila priča. Deki Milosavljević. Pa preko njega je išla organizacija Aca Pucar. Aca naš drug, da. Pozdravamo ga ovom prilikom. Da, Aca Pucar. Aco, brate. I kaže, aj, brate, zbog mene nije neki, rekao, ajde. Ima zanimljivo, ti evente koje Deki organizuje, sećam ranije, vraćam film, to je jedan od retkih organizatora koji pravi takav paravanja, svi kalkulišu da... A nisu mi tad ni znali ko su bili ljudi. Ma ne samo i to, nego uvek je sve, znaš... Da li je Dado znao ko je bio i Hector Lombard tad ili... Ja nisam znao. Tu su preterali. Dobro, ali 3 runde izvuče čovjek. Brate, ali mi smo se borili, znaš. Ja sam se šibao s ovim pungasom. Do tog momenta, stvarno. Ali bre, taj tvoj borac, on je bio neka preozbiljna klasa, ja se sećam. Znam, ali da je tad bio moment, ne bi on mene lako dobio. Nego desilo se gotovo. Majku mu jebem u pičku. Hoću da kažem, takve mečeve niko ne pravi sebi kući. Da, niko ne ide na nož. Evo sad je bio meč u Banja Luci. Pravio je Peđa Stanković i pravio meč, organizator Hector Fight Night, bio sam pre neki dan gost. Bio Peđa, jeste, da. Najavio je turnir sad. Jeste. I bio sam kod njega, stvarno smo dočekani super sve, mislim. Je bila puna hala? Bilo je krcato, bilo je u rangu evropskih događaja i bilo je super. I izgubili su i neki favoriti
Peđa i prošli put nama rekao da je dovodio već velike svetske zvezde i da je dovodio baš iz Holandije. I obećano mi je da će biti puna dvorana. Rekao je, bit će ludilo. Bilo je krcato, bilo je super, stvarno. Odličan turnir, parovi su bili dobri. Znači, izgubili su neki koji su... Favoriti. Pa, bilo je, da, svega. I šta je poenta priče? Hoću da kažem da i kad pravimo turniri, kad pravite turnire, da ne treba da pravimo da neki naš bije nekog crnca u fazonu, nego da treba dovesti nekog realnog borca. Misliš da ne pije više tu priču? A mislim da je to prošlo, znaš, treba da se okrene novi list. Ali mi smo specifična nacija, kad kažem mi, mislim na sve nas, celu okolinu. Brdoviti Balkan. Mi dovodimo kući sebi aždaje, kao mi ćemo, što je Fedor ovo uradio, recimo, on ide u penziju, već je njegovo vreme... Koliko se njih povlačilo u penziju, svi su pogubili mečeve. Meni je to prvo bilo fascinantno. A svi ovi sad stariji, što da kažemo, legende kad su se išle sad u penziju, su izgubili mečeve. Oprošteni. Ali možda dovedeš sebi Indijanca da pobediš, oprosti. Možda sebi dovedeš Indijanca da pobediš, da završiš to. Indijanac s ozbiljnim imenom. I ti dovedeš sebi aždaju, ali je posle njemu vratio to Fedor. Kako zove momak? Viktor, iz Fedorovog tima što je prebio ovog. Nemko. Ne znam da li je Viktor, ali je Nemko. Nemkov, možda nije mislim. Vadim Nemko. Nije možda ni Vadim. Posle on opravio Fedora, prebio je ovog... Kako se zove ono što radio sa Fedorom? Vader. Da, prebio je ovo, kao mačku ga prebio. Ali to Fedor nije mogo da uredi, što je vreme pošlo. Da. Što si ti rekao... Jeste vi izlazili iz penzije opet u ring? Pa neki nismo. A neki nisu ni izašli. Kako misliš? Kao idem penzija i posle kao, ma mogo bi opet... Ne, meni se desio... A najteže povući ruč. Jordan se vraćao 3 puta, ali tako? Ako si zdrav, kako da staneš? Ti si, Dževade, trebao se povući nešto tamo. Prekid je bio. 9. 10. Ali prekid je bio zbog ove situacije oko srca. Jer nije lako, ljudi moji, nije lako doći u situaciju da ti kaže doktor oficijalno, dečko, donesi pidžamu, otvaramo ti grudni koš, mijenjamo crčani zalzak. Šta da ti tu kažeš sam sebi, dođem kući, lupim sebi 2 šamara i kažem, stani, Džeki, ti jutro strču od 10 km. Odradio večeras 15 rundi, po 4 minute. Odradio ovo, odradio ono i sad odim da prekinem se. I okej, ja sam to istraživo. Znaš, ja sam specifičan po tom pitanju. Dok ja ne kažem da je gotovo, ne može. A kad si prelomio? Pa pustio sam, to je bio decembar, ja sam pustio... Sigurno si pozirao do januara. Ne, pola godine. Pa to je ozbiljan period za tebe. Preozbiljan. Ja sam izludio. Koje to godine je bilo? Ja 2012 na 2013. Znači, to je bilo ludlo u mojoj glavi, jednostavno. Nisam mogao da se pomirim sa tim, da u tim godinama, kad je konačno nešto krenulo, jer ona priča da sam ja otišao u Holandiju, pa iz Holandije dalje, ili iz Njemačke dalje, ili iz Francuske dalje, ili bilo dakle, nego ja sam iz Sarajeva. Iz Bosne i Hercegovine sam ja otišao na vrh svijeta. Ima film snimljen, kako sam ja iz Sarajevskog podruma došao na vrh svijeta. Kako sam došao do Tokija. Kako sam došao među top 16, kako sam došao među top 8, kako sam došao na super fight protiv Overima, pa super fight protiv Calda Fausta. Posle da nam pričaš za super fight s Overimom. Znači, to je, znaš, kompletna ta priča, zato je se desio prekid. Ja kažem ljudima, evo, javno da se izvinim ljudima koji su tad bili tu i odnijeo sam sigurno emociju mnogo ljudi. I sam sebi i svojoj poruci, svima, emocija te večere je otišla i, Bože moj. I onda sam, pazi, ja i dalje sam u ritmu. Pa kad sam u ritmu, idemo se tući. Nema, hoću, neću, idemo se tući. A recimo, on tvoj super fight što smo vojeli s Overimom. Ja. Kako je došlo do njega? Kako to je bilo tamo u Tokiju, je li tako? Jedno jutro 4:30. Jutro 4:30. Zove, da li je bio Tanigava ili je bio, neko je bio iz Japana zvao. Nije Overu zvao što pokopava ljudi. Tad su bili Simo Ruc, ja sam potpisao ugovor za Showtime i Simo Ruc je rekao, okej, imaš meč u Japanu. I onda je Tanigava zvao, rekao, drago mi je, kaže, radiš s Overimom. Hoću, rekao, hvala, pup.
Pustim slušalce. A Over je tad u najvećem usponu bio. Pa, Ubrim, tad je se pojavio Ubrim. To je bilo je ludilo. Meni se čini da je tad bio Na konjetini. brutalan. I frizirano. nije to bio problem. Ja meč iznio do kraja i meč je krenuo, otvoreni meč bio, ja njega, on mene, okej. Ali je Japanci na tom sastanku vezano za pravila podvlače crvenu liniju 2 puta gdje kažu nema hvata s 2 ruke i nema duplog koljena. A tad je on pokorio, on je uzeo K1 sa klinčom. On je, ne, on je Texijeru nokautirao prije mene, gdje je došlo do totalnog haosa u K1 među tim svim ljudima tamo, zato što je Texijera pao na brutalan način. Prvog svetog Kyokushina u tom momentu. Ja, ali ga je udario jednom, drugi put, pump, i ovaj je A on imao polna... Zbog njega su promenili pravilo u K1 da si smeo jednom rukom da uvatiš, a ne jedno koleno, a ne s 2 ruke da uradiš. I da vezuješ za taj... A pogledaj snimak. Udario je jednom prilikom, ja se izvukao tu na pazi, on kad te zgrabi, izvini, Ma da, gotovo. Ali ja sam se na prvi kontakt koji je tu bio, bilo je razmjena, imaju video, ima slike gdje leti glava, njemu leti meni. Nije to sporno. Ne bojim se ja ni njegovih mišića, njegove veličine. Čak sam u nekim podcastima govorio da jeste on jak i sve, ali nije to taj udarac kao, na primjer, kad Dule spusti taj udarac, kad on padne od... Znaš, drugačije je to u ringu, ali dobro. Međutim, ja se izvuku iz te prve situacije i sudija mu govori, hej, ne možeš to da radiš. On govori kao nema problema i dalje ide borba, bum! 1, 2 put, ja na šupak i na 8. Ja na šupak, da. I ja ustanem ja, na 8 ja sam ustao i hvala Bogu pa je sudija prekinuo. Nek se nosi. Daj, čutiš na ovaj broj što je rekao, a? Frka, ne bude ovo, a? Nije frka, već je to poštovanje, ti si malo... Čeka stalno kaže, koji broj? 8 i onda... Ne. Da ne rimujemo, da. Da ne rimujemo, nemoj da... Tako da, eto. Limpe je odostao u inostranstvu, pa ne zna kad imaš poštovanje prema nekom kako je. Znam ja kad je Da frka, znaš, kad ne je bi to frka. bilo. Evo ga, vrati. Evo bi, ispod pojasa. Da, evo ga ispod pojasa. A čekaj, koji je bio fizički najjači protivnik s kojim si se susreo? Da si rekao ono kad ste ušli da je bilo, ja, šta je ovo? Daniel Gica. Jel' tako? Pa jebote Gita u to vreme stvarno bio ozbiljan. Gledaj gromade pored me. Gledaj Vondarčeka, Gitu, Alistera, Manufa. Gita je jedno vreme bio odmah. Mankov je bio najmanji tu. Melvin je bio mala bio beba. najeksplozivniji, vrat. Sa Manhofom sam plako. On kad me udario low kickom, Da. ja sam podigao rukavice i sakrio. Šta je rekao? Je ovo moguće? Jer to je bio nekako prvi taj neki pravi van negdje meč. 2005. godina. Zakasnili smo mi, dobro smo mi zakasnili naš. Meni je glupo više da pričam. Ja. Kao da je bilo pre 40 godina, majke mi. Tako ima već. Ma bilo je svuda, išli smo, tukli smo se stvarno pun gas. Čekaj, Duš, ko je tebi bio, ono da kažu? Kad se susreo s njim, rekao, šta je ovo? Jer je pričao... Radio sam s nekim bio, ne mogu setiti imena više. Ja sećam onaj Rus, ogromni, što smo radili. Motele, te bio. Ma nije, on je bio mala maca za ovog Rusa što smo radili u Rumuniji. Ustinov. Da, Aleksandar Justinov. Da, pa on je znam, posle ja. boksu bio 4. na listi. Evo, tukli su me u glavu, ali... Tevelja, moj trener, Miletić. Ali dalje ostalo. Hoće se slika s njime, ne može ga zagrli, čovječ. Znaš ti koliko to, ne može ga zagrli rukom. Da slikao, ja ga udarim Avaši u drugoj rundi. To je bio tajac, to niko nije mogao da veruje. Ništa. Da. No ništa, što čovjek nas se skoči, udari me kolonom, ja gledam, jel moguće da toki čovjek skoči, ono, šta će sad uradi? Me pogodi ovde, ja sam mislio da me pocepao na pola ovako. Mislio sam se da me pukao u grudni koš. I ništa, izgubio sam taj meč od njega, ali dobro smo se tukli. Ali nestvaran bio čovjek. Sve rešao, prekidam i to. Pa bilo je raznih, imali smo dosta. Radio sam sa Ron Sefom, bratom od Ray Sefa, njega sam pobedio u Rumuniji. Tukli smo se ozbiljno. Zovem Pagonisa, ovo je dobra priča. Zovem Pagonisa u tom momentu, ja mu kažem, rekao Nešo, on je mlađi od mene, ali borio se već taj. Ja kažem, Nešo, ćemo da idemo
da radimo meč u Rumuniji, imam neku kombinaciju. To je ovaj sadašnji Senči što rade, to je bilo ranije. I kaže on, hoću što neću, da. I dogovorim ja meč, sve to Kakinta, sve dogovoreno, preko Irce isto išlo, jer je to Kyokushin veza bila. Inače, Kyokushin držao K1 u Japanu, oni su bili vlasnici. Stvarno? Da, u ono najjače vreme. I došlo, ne znam, 5 dana pred meč, ja zovem Pagonisa, kaže on, brate, moj tim se ne slaže da ja idem. Kako se ne slaže tvoj tim, čuči, dogovorili meč, treba da idemo. Kao nije moment, imam neki meč, da li ima negde nešto preko. Ja što sad da radim? Ja zovem Ivana Soču. Znate Ivana Soču? Kako ne? Prvog sveta amaterski 2 puta, u 7-5 pa u 9-1, vodili ga odmah na doping kontrolu, 300 mečeva, sa Ribovićem se tuko non stop, bili glavni protivnici. Drugar moj, ja ga zovem, Sole, štraješ, kaže, evo ko sam dvorište, rekao, ima meč u Varni, treba da radimo, pa ga smo ispalio, radi se 4-5 rundi, to ka Kinta, radiš nekim karatistom, kickbox K1, kaže, ja sam spakojne stvari, dolazim kod tebe. Čak spakojne stvari, mi spakujemo u kola i odemo na meč. To smo mi, Da, i to smo mi. Može. Majko ti je. Pa je to realno u današnjem sportu? Kurac. Koji je evoluirao. Danas to. Dobro, nema. sad i kickboks nije kakav je bio ranije. Nema to. Sad drugi sistem takmičenja, bodovanja, tehnika. Sad više niko ne zna šta je mavaši. Mi cijel život high kick zovemo mavaši. Sad je high kick i middle kick, ili tako? Da. Mi smo prezeli iz karatea. Sad je push kick, maegeri. Da. Sve ima svoje back fist, ne znam. Mi smo imali u shirogeri onaj udarac iz okreta. Da. E pa čekaj, u Shirogeri je bio... Profesionalni Kakato, naziv, jel? kakato. Kakato, jeste. A šta je Baš profesionalni naziv za... Da. Kako se biše zove ono što proklapaš? Kakato, kad ideš od ozdo, to je iz karatea. Da, Boks je Andy kick. simbioza. Andy kick. Po Andy Hug, Andy Hug, da. On je to izvodio. Da. A ne, iz okreta na petom, kako se zove? Iz okreta petom je u Široma vaši. U Široma vaši, bre, to. A to sve iz karatea, u stvari naziv. Pa iz karate, jer je boks i karate napravio kickboks. Jebote. Da. I to je nastalo, ako se ne varam, u Americi. Mislim Stani, da mi je. sad kad Kickboxer pričamo, je kao da nastao pričamo da je nešto se desilo pred Ti 200 kažem godina. kao da imam 70 godina, ne 40. A Dule, kakvi su planovi za kickboks? Šta ćeš činiti sad? Sad si jebi ga došao na jednu našu granu koja već je. 20 godina promenila je 5% od 90% mogućnosti, a šampiona imamo gomilu. U tom Pa vaku imam i ideju šta da to? promenim, moramo da promenimo te neke osnovne stvari. Mi i dalje imamo saveznog trenera, a mi smo republika, znači, možda republičke ne savezni, nisu me više savezna država. Znači, treba da imamo, moja ideja je da imamo jednog selektora, a da klub koji da najviše boraca ima svog trenera u uglu, tako? Ako si ti dao 4 borca u reprezentaciju, pa ti treba da im stojiš u uglu. A ne taj savezni trener, kako je bilo. To mi je Izvini neka što ideja. mi smo, jebi ga, neću sad da imenujem nekog da se neko ne bi naljutio, uhvatimo se za nekog najtrofejnijeg trenera sa borcima i on je sve. Čovjek nema komunikaciju apsolutno nikakvu sa ljudima i on tamo ide i on je godinama tu. On se ne pomera zato što je on trener, lupam, nekog tamo kluba i on ide tu, ide uz njih, šta ja znam. Hoćemo li malo to promeniti da više ne budu ti treneri koji imaju sad, ne pričam ni o kome sad, već imamo sad novi naraštaj. Dobro, šta ćemo kad odu ti treneri? Treba neko da ih nasledi. Ne, naravno, Znači, a trebamo neke nove da ubacimo. ti treneri već imaju 50-60 godina, njihovo vreme prolazi, oni se nisu Da li je vreme edukovali. da se podmlade i Imamo sad cela ovog struktura? Zokija Bačulova Jeste, koji kako stvarno nije. pravi sad dobru priču, malo pre smo ga pomenuli. Jeste. Zoki stvarno ima par boraca i taj neki novi sistem drži treninga. Ja bi njega postavio, daj druže jebote, imaš rezultat. Pričao sam sa Zokijem, evo neka ovo bude ekskluziva, Zoki će nam se pridružiti u stručnom štabu. Top. I da će jer dosta boraca kvalitetnih, bili njegovi ili došli koji njega, treniraju sad kod njega. I najbolje da im on stoji u uglu. I Todorović je odveo do Glorije, Glorije pobedio je sad. Jeste. Stvarno. Ja bih volio Nikolu Pavkovića da vidim tu negde, jer i on isto ima sjajne borce. Imamo mi mnogo dobrih trenera, sad koji je sad u ovom momentu in ili nije, imamo mi od koga da učimo i to je dobro što imamo dosta tih takmičara koji su sad postali treneri koji su sjajni. Da ne imenujem sad sve. Mi imamo i najbolje trenere proglašene na svetu, pa ih nema nigde u reprezentaciji. Mislim, svi su dobri. Ne želim sad da pravim klanove ovom pričom ili da govori ovi su naši, ovi su njihovi. Zbog toga sam i došao ovde, što su se ljudi mnogo podelili. Ja želim da ih izmešam, koliko god to bilo moguće. Ko neće, nek ide. Ma i to je ko nevolja, čoče, promeniš ga, bre. Mi smo se uhvatili da smo svi ovde doživotno. Pa ja sutra ako ne budem radio kako treba, naravno da treba da se sklonim. Ali ja ću imati i valjda viziju da sam treba da se sklonim. A ne da me menjaju na... Praksa kaže drugačije.
Da. Pa dobro, ali vidjet ćemo. Ne konkretno u kickboksu, nego u svakom savezu. Praksa kaže drugačije. Ja samo znam da je promenu nenormalnu napravio, gospodine, poznajem ga, u rvanju, Željko Trajković. On je nenormalan, znači rvanje je bilo tu, kad je on došao, rvanje je otišlo gore. Kickboks je daleko atraktivniji od rvanja. Ali evo mi u rvanju zadnje par godina svetsko A mi imamo prvenstvo. 2 svetsko prvenstva za Da, redom. to je ludilo. To nigde nije bilo. Znaš. I imamo rezultat. Ja ne znam čoveka, svaka čast. Imamo rezultat. Tako je. Znaš, evo sad kickboks daleko atraktivniji. Kakav je, ajde kažemo, neki plan, ajde okvirni, kako da uspeš u generalno najveći sport, najveći problem borilačkih sportova jeste ego. Ego. I ti hoćeš da sad 40 ego manijaka uzmeš i da uklaviriš nekako. Kakav je plan za to, pošto Jel generalno to može ne samo stoji. neko ko može da lupi šakom stoji i da ih stavi za sto ljudi, Pa- tako i tako. Pa mi da smo Ne, pričali da. svi u kickboksu ne bi nikad bilo podela. Nego svi okreću glavu i pričaju za leđe. Znači da ne pričaju za leđe, nego da sednemo ovako za stoje, da se dogovorimo i da pričamo, mi možemo da funkcionišemo. Jer tu mi smo mali čoče, stvarno ima mesta za sve. I evo priča može da funkcioniše savršeno. Borce imamo, hvala Bogu, mi nikog nismo kupili. Da niko ne misli ovdje da ga prozivamo, ali mi nikog nismo doveli stranca, bre, mi imamo našu decu. Ova deca sad što su bile na juniorskom prvenstvu, oni su savršeni, verujte mi. Znači, to su deca koji idu u školu, koji žive normalno život kao i svi drugi i sve to treniraju i postižu fantastične rezultate. Kako je bilo medalja sad na juniorskom? A imali smo sad, sa 26 boraca, smo osvojili 19 medalja, od toga 7 zlata, 5 devojki. 75%. Ljudi, 5 devojaka. da, došla Poljska sa 160 takmičara. Mi došli s 26, uzeli 19 medalja. Znači, stvarno imamo sjajne klinci. Ali njih ima 40-50 miliona, nas ima 6 miliona. Tako je, mi mali. Ako mi ova ekipa ostane, ako nam ostane, one nastupaju 2028. na olimpijadi i to će biti top priče. Jer mi imamo sad dece koji imaju 15 godina po 70 mečeva, koji radi boks i kickboks, sve discipline radi. Sad jedno pitanje za kickboks, koja god da bude disciplina. Kako će da uklavire ono što je Rođer rekao, profesionalizam sa amaterizmom? Ja smo vidjeli na Bakovo šampionatima da dolaze borci iz Glorije. Imaš velike profesionalce, da na primjer ako ti dođe na olimpijadu borac iz Glorije i dođe tvoje dete koje nije na Gloriju, nije imalo uopšte približno take borce, kako Da, tu se sad? bore po amaterskim pravilima, ne bore se po Glori pravilima. U amaterskom meču može svako da pobedi. Pa jesu i Tysona svoje vremeno prozivali na amaterske mečeve. Pa nije teo, pa jeste. Tako da, mislim da tu nema problem nikakav. Svi se oni biju, pa zašto se ne bio samo po ovim ili onim pravilima. Da. Drugačiji amaterski meč od profesionalnog, daleko. Na kraju imaš one štitnike na sebi. Nemaš čovječe da funkcionišeš drugačije sve. I profi, Ovdje imaš samo šorc. profi na štetu, ide se ovamo je već. Tako je, u profiju da padneš, neće ništa. U amaterskom, ako već malo teži udarac, prekide se meč. Ako nije osim meča za titulu ili ne znam nije. Dževade, ajde se vratimo sad tebe. Kad ti planiraš da pokreneš savez, kakva je uopšte situacija? Kod vas ima 3 saveza, 2 saveza. Pa ima i u Bosni i Hercegovini ima jedan savez, savez Bosni, Ili on na budžetu? kickboks savez Bosni. Nažalost, kod nas je situacija dosta teža. Još uvijek kod nas sve funkcioniše na bazi entuzijazma, ljubavi, emocije prema sportu. Baš. I to je neuporedivo, mislim, to su... Ceo budžet Bosne i Hercegovine za sport je 300.000 eura. Za ceo sport. Ja. I onda oni pišu projekte, da, sad sam bio s ljudima iz Saveza i pričao, oni funkcionišu na osnovu projekata, oni pišu projekte, pa šalju, pa ako uspeju da zakaču od tog budžeta, da je onda im uplaćuju. Znaš koje su to pare? Imaju, na primjer, ono malu lanu puder koji je prvog sveta u plivanju. Znaš, to su stvarno vanzemaljci. Za ceo sport 300.000. Ceo sport 300.000. To su ljudi, to je nemoguća misija. Ti ljudi koji vode državu Bosnu i Hercegovinu, koji nemaju sluha uopšte za... Ali je bitno da na 4 godine menjaju predsjednika, da jedne godine bude Hrvat, da jedna bude musliman, da jedna bude Srbin. To im je najbitnije, da promene predsjednika koji će da bude nacionalnost. Ne gledaju ljudi uspjeh. Ja postavio sam pitanje šta ću ja, hoću li ja, neću li ja. Da ja budem inicijativa toga da li ja njima trebam ili ne trebam,
valjda ti ljudi koji sjede sad trenutno u Savezu trebaju da kažu da nama Dževad Poturak kao takav treba, dajte da vidimo kako ga možemo najbolje iskoristiti. Ja sam u bezbroj razgovora neformalnih koji su bili, hajde da kažemo, iza vrata, razgovarao sa dosta ljudi unutar Saveza i rekao im kako bi ja to posložio vrlo lako i kako bi dao jednu posebnu energiju, posebnu snagu. Mislim da bi uspio veliki novac da ubrizgamo sve to i putem svojih prijatelja, putem institucija, putem svega, jer na kraju krajeva ja sam im nedavno u samom Istanbulu rekao, pa ljudi, mi se bavimo kickboksom, nismo mi baletani, pa valjda mi treba da imamo taj neki razgovor koji će da donese taj neki novac. Ne mislim da neko ne pomisli, ne kažem da treba da se mi hrvemo ili bijemo s nekim za neke novce, ali moramo da budemo jasni, precizni, šta to mi želimo na tim projektima, kako, treba se lobira, treba puno se radi na tome. Mislim da bi mogao da doprinesem. I sad, ako tim ljudima trebam ja ovakav kakav jesam, ok, ja bi vrlo rado pomogao i Savez i kompletnu Bosnu i Hercegovinu, i dva entiteta, i distrikt Brčko, i sve moguće kantone, i izvukao bi najveći kvalitet pravi bi izvukao na scenu, probao bi da implementiram u profiju. Ako smo mi mogli iz ništa, mi smo iz ništa gurnuli na primjer, Dženana Poturka koji je bio prvak svijeta i koji je bio na K1 oficijalnom turniru u Budimpešti, gdje je pobjedio Tibora Nađa u nekoj minuti, nokautom gdje su bili svi, pa onda iza toga Elmir Mejić bori se na Gloriju prije 7-8 godina, pa onda gurnemo ljude, ali to ne može da traje, zato što nema sistema. Mora država da podrži definitivno kod nas zadnjih 7-8 godina, izuzetno se podržava borenje, borilački sportovi svi. Koliki je budžet za borilački? Ja stvarno ne znam cifre. Koliko reći? Sigurno su cifretine nenormalne. Za Savez. Kickboksa? Ja. Pa nije to Sad samo... nije ništa, jer smo mi u kanalu. Da, ali je bio... Zato, bio je 20 miliona, skod 100 i nešto hiljada otprilike. Ja. A nama je, na primjer... Ne, imamo mi podršku države ozbiljno. A nama je za kickboks, ako uspijemo da dobijemo 7 do 10 hiljada marak, to je 5.000 eura. Da, to je ništa. O čemu mi pričamo? Ovde 160-70 O čemu mi pričamo? Tamo Tebi nemaš... su karte i hotel su ti 30-40 hiljada, Ja. dok sve pokrpiš. Turnir jedan, do 20 hiljada, to je ništa, par miliona. Jako su to cifre, ali ti da odvedeš 30 ljudi na takmičenje, gde su treneri, nikad nije bio fizioterapeut. Hoću sad da uvedem fizioterapeuta da je s njima na pripremi. Pripreme imaš 10 dana pred meč, a nisu to pripreme. Pa naravno. To je samo da se približim. Da napraviš prave Samo da pripreme. približiš te povrediš. U tih 10 dana da odradiš kako treba. Ili da se umoriš. Jer imaju ljudi sluha za to što pričaš. Pa znaš kako je to je jako čudno, neobjašnjivo, ne mogu ti objasniti. Naprimjer, ja imam tu energiju, imam to poznanstvo, ljudi me vole, poštuju, i ja njih volim, poštujem. Ako neko voli kickboks, sad se vraćamo na ovo što je Dule pričao malo pre. Ako neko voli kickboks, znači to bi bio prirodan i pravi pokret. Da. Takav potez jedan. Ali ima ljudi koji jednostavno iz nekog razloga misle da su Bogom dani, a ništa ne rade. Sad ne ciljam konkretno nikom, nego to je jedna generalna priča za sve saveze, ne za svaki sport, nego za svaki sport u svim državama, koliko god da ih ima, iste slična problematika. Zato pitam, je li ima sluha za to što ti pričaš, zato što bi taj predlog koji si dao uređenje, cele te energije, sponzore, eventualno svega toga, da li to ljudi čuju uopšte? Evo ti primjer, najsvježiji primjer, Lana Pudar, naša zvijezda, nema dalje, dijete koje osvaja sve živo na svijetu, u plivanju, znači numero 1. Obećali su joj, ne znam koliko već godina, da će da napravi bazen baš zbog nje, da bi se djeca sklonila s ulice, kanalisali u sport i da napravimo novu garnituru dobrih plevačica i tako dalje. Međutim, nema ništa. To je laž. Depliva. To je laž. Evropski fondovi. Znači, većih petljanaca, lažova ja nisam vidio. Ta vlast koja je obećala tad
su rekli, evo, zakopavamo, doveli bageri krenuli da kopaju i Vidiš, nestalo je sad, struje. gledaj, Nestalo je struje. Sad si rekao, Gotovo, vidjet ćeš goriva promjenu. nema. No, goriva nema, gotovo, čao. sad zbog ove emisije će se desiti promjen, sad vidiš. Ma ne mora se Vidiš, dešavaju se promjene. Jo, Šta, nemoj me ako guzeti. imaš tu situaciju, vas dvojica ste najbolji primjer, znaš, gde sport i prijateljstvo može rušiti te sve neke barijere i sve te gluposti koje imamo kroz neku noviju istoriju. Sad imaš konkretan primjer gde sport može da ujedini ljude i da reši sve te gluposti, a opet iz nekog razloga Bosna i Hercegovina i Sarajevo konkretno nekom ne ide u prilog da ljudi budu mirni. Tako je. I sad ti hoćeš preko sporta nekog tu da miriš. Malo je paradoksalno. Englezi mamicu vam jebe. Druga tema. Rekli smo, nema politike. Nema politike. Ajde da probam, da provučim. Ja ću čavade. Evo, da mi- Englezi mamicu vam jebe. Ne, ni... Mađari. Vidi, ne... Mađari! Su Romuni! Ja. Znaš kako, ja ću pokušati da kroz jednu rečenicu to kažem, da definitivno neke čudne sile žele, to jest ne žele, da se ovaj narod približi jednom drugim. To je definitivno. Mi kao narod na brdovitom Balkanu možemo da živimo jako lijepo, bez obzira koje nacije, vjere, imena i prezimena. Mi smo narod koji razumijemo se, jednim jezikom pričamo, toliko smo blizu jednim drugima, ali, ja ću opet reći, neke čudne velike sile ne žele da ovo bude jedno. Da budu svi šampioni u svim sportovima baš sa tog Balkana. Ja, i to je baš zajebano. i to je bilo pravo Mi zajebano. je već i jesmo. Vidi, Mi već i jesmo. to je bilo pravo A evo, vidi ovo, evo vamo, Ante Delija, šampion PFL-a. Vamo Đoković, najbolji svih vremena. Onda vama, to je MMA, ajde, u kickboksu, pa ne znam koliko tu možemo da navedemo ljudi. Pa imaš Plazigota, Imaš Slovenija Fabijan, pa imaš Bečirevića u Sloveniji, pa imaš Hrvatskoj Plaza brat. Cikatić, pa Filipović, pa Plazibat, pa Brestovac, I pa... to je sve među top 3, top 5. Pa ovamo Bosna Režović, pa ja, pa Mehić, pa Dženam, pa ne znam, pa Crna Gora Strugar, pa Radonjić, pa Krušić, pa evo sad ova dvojica što ona dolazi, Čulafić i Klikovac, pa vamo Srbija, Dule, pa... Bravo i Stipe Mijučić, eto sad će i on na najveću da udari na John Jones. I sad mi reci kako nema neko sluha ili neko ima sluha. Kako? Što bi imao sluha? Među svim ovih šampionima što smo pomenuli, nismo pomenuli Rakića. Koji je sad nama. Nemoj da neko se samo naljuti, ako nekog ja zaboravim, jer stvarno, ja nemam spisak kod sebe nikakav, ti imaš mali telefon ponekad, evo, mi ne gledamo ništa, ovo je sve ono iz srca, evo, odavde pričam i svi mi ovdje razgovaramo na stvarno jedna posebna emocija, zato je to pitanje jako teško. Kako je sad stanje generalno u kickboksu što se tiče tih zajedničkih treninga? Naprimjer, nama se dešava u MMA-u da odlaze u Zagreb, da nekada iz Zagreba dođu ovamo, dešava se ta fuzija i da zajedno ljudi treniraju. Kako je u kickboksu? I to sve više i više posljednjih godina. Isto. Da, pa kod nas su bili uglavnom, da kažem, dolaze, na primjer, iz Hrvatske, dolaze u Novi Sad da treniraju dosta. Reprezentacija Finske je bila, naši treneri su i odlazili tamo takođe. Ima neke te saradnje, ali nije to ništa još na tom nivou. Nemamo toliko profesionalnih mečeva da bi oni funkcionisali. Ja verujem sad da ćemo napraviti, evo i u kontaktu sam sa Tomislavom Bjelančićem, predsjednikom Hrvatskog kickboks saveza, da napravimo neke zajedničke treninge, zajedničke možda neke pripreme. Sa Republikom Srpskom smo pre neki dan potpisali saradnju. Mi imamo i na međudržavnom nivou potpisane već ugovore i možda ćemo imati neke zajedničke pripreme, jer oni se takmiče i pod Bosnom i Hercegovinom i kao Republika Srpska i kod nas mogu da se takmiče na amaterskim takmičenjima. Samo morat će onda, ako bude išao reprezentaciju, da izvede i srpske pasoše da bi mogli da sutra dobiju stipendije, da im dobiju nagrade.
Ja imam najbolju ideju koja može da bude trenutno na Nexiju, a to je da se napravi liga koja treba da funkcioniše na kompletnom prostoru. Sve su bokseri napravili tu ligu. Znači, bokseri, ja mislim da jesu. Bokseri zato što je naša Crvena zvezda osvojila tu ligu prošle godine, posle 50 godina. I baš iza tvojih leđa imamo potpisanu rukavicu svih boraca. Mislim da je to dobra ideja. Regionalna liga. Da je to, ne, to je ta neka XU gdje bi borcima i to napraviti i amaterski dio i profesionalni dio. Pa možda i taj Balkanski savez, neki dubacimo i Bugare, Rumune, da bu Makedonice naš. Evo, Bugarić će pokvare sve. Pa, ti godina kada je FFC bio u Zenitu, kad je bio, mislim da je projekat bio savršen, ali eto, nije opstao, zašto, ne znam. Pogrešno vreme. Nije, mislim da je trebala ta energija da se usmjeri upravo na priču kako sam ja priželjkivao. Orsat je bio za i jeste i nije i kako ćemo to sve iznijeti, nekako je, ostalo je to sve u nekom planu, znaš, ali zaista video... Kako je tvoje viđenje? Ljubljana jednom, Zagreb, Split, to su 3, Sarajevo 4, Podgorica 5, Beograd, Novi Sad 6, 7 turnira, Skoplje jednom 8 profesionalni. A Skoplje isto u kurcu, što se tiče sporta. Ali stvarno ljudi, zamislite, i imaš, nebitno, FFC se zove, ne veze. Znaš mi sad je FNC. Znaš šta je bio problem tad? U to vreme. U to vreme je bio problem zato što je privatna organizacija. On kao privatnik, ajde da kažem, kad organizuje turnir, to nije bilo na tom nivou saradnje kao sa Savezom, nego on išao sam, imao je zatvarao celu priču preko TV prava i, na primjer, sad bi mu bilo mnogo lakše da dobije preko, evo, Basrk, dobije halu, središ sve što se kaže oko turnira. Ma to je pre moglo da bude. Pa nije baš, nije takve saradnje bilo. Miliona i miliona. Moglo je. Ja se nešam da je bilo saradnje tako. Sad je puno lakše, ali moglo i tada. Zovko je tad gurno svojih para u taj... Jer bi on u to vreme bio jedan od vodećih zvezda u tom trenutku kickboks scene na FFC-u. Jest. Šta se desilo? Kako je moguće da tako idealan projekat ne prođe? Mnogo je razloga. Suština je da je to bilo stvarno top organizacija. To je bilo neviđeno, to je bilo svjetski, to je bilo japanski na kraju krajeva. Jer Orsa Zovko je doveo prvi turnir koji je bio u Zagrebu. Grand Prix je bio. Rakić je radio, ja mislim. Među prvim mečima je radio na Grand Prix, K1, Iši bio u Zagrebu. Znači, stvarno je Zovko radio jedan ogroman posao. Sefu i Mirko su radili. Ne, to je kasnije. A to je prvi Final Fight. To je Final Fight, ja govorim o K1 oficijalnom K1 Grand Prix koji je bio u Zagrebu. Drugi na prostorima Evrope je bio u Budimpešti. I tad je Dženan Poturak poslije osvajanja prvaka svijeta u Beogradu, on je postao prvak svijeta u Beogradu, otišao i pobjedio na K1 Grand Prix, osvoji pobjedi Tibor Nađa i nokautom i tako dalje. Mislim da je Orsa Zovko radio pravu stvar. Samo ti ljudi koji su bili po savezima nisu imali sluha, trebalo je čovjeka izovnuti, trebalo je se sastaviti, trebalo je, evo što sad Dule radi pravu stvar. Okuplja ljude, saziva svi strana, nije problem, gdje zapne, rješava. I hoće svi da sarađuju. Ja se opet držim da je bilo drugo vreme, jer je prišao vama FFC, tako tad u to vreme. Orsat prišao je. Da, mi smo bili drugačije je bilo. Znaš, kada ti moraš da gledaš koliko ćeš prodati karata i to, da bi zatvorio, da ne bi bio u minusu u ono vreme kad kartu da izvučeš nekom iz džepa je baš bio problem. To je veliki problem kod nas. Dobro, ali ružna navika kod našeg naroda je što se zove pred meč, ti se zagrebaš, on kaže, brate, možeš 2 karte da me ubaciš. Evo ti, druže, 2000 dinara i kupi sebi kartu. Da, to imamo baš veliki problem s tim ceo život. Da, i nema veze koliko košta, bitno je samo da je dobije. Da je dobiješ, da, navikli su. Malo se menja, moram da priznam. Menja se. I u Hrvatskoj se menja. I evo sad kad je bilo svetsko prvenstvo u Beogradu. Moraš da shvatiš da ta karta plaća tog sudiju i tog borca i svakoga. To je neka cifra smešna. I svetla, da, najskuplja. Produkciju. Pa jest, da. Produkciju.
Moramo da naučimo da poštujemo tog borca i da platimo to što... To ti pričaš iz svog ugla, zato što si Pričam bio ti, ja borac. ću podeliti brdo karata, ali verujem mi, mnogo ljudi, iznenadio sam se kad sam postao predsjednik, me zvalo i rekao, druže, reci koliko ti treba para da pomognemo. I mnogi ljudi koji nisam ni očekivao su me zvali, rekli, reci šta treba da pomažem. Znaš, Ma top, Dule, top. Sad je to vreme da imaš ljudi, godinu dana da napraviš, vaskrsnemo, da. da napraviš Što je zaleci. najbitnije, mislim, ono zbog koga dolaze da gledaju borci, da generalno to od karata ide najviše tim borcima, podržavaš tog borca. Svi je. ti prijatelji koji dolaze da gledaju generalno... Ako si prijatelj, Da. kupi kartu. Da. Ako si to Tako bi je. trebalo bude To bi moto trebalo, ispod da. karta. Ako Kupi si prijatelj, kartu kupi i kartu. pomozi. Da, kod nas je moto ako si prijatelj, Znaš, daj. Nije loš moto. To nije loše ni potpisat to, zašto da ne? Da. Da. Da, pa to jeste. Burazir, samo si ti faca, ja da ti kažem. Da, Samo nažalost. si ti faca, Burazir. Nažalost, Ideja je nekada da pravimo od klinaca koji su, klinaca da kažemo, naših šampiona koji su juniori, da pravimo od njih lokalne face. To je neka moja ideja. Da svaka opština podrži svoje borce ili svog borca i da od njih pravimo uzor mladima. Tako je, zvezdu. I tebi zvezda kad je na treningu, ja imam klub, imam dosta vežbača, ali svi vole da vide šampiona kad dođe na trening. Kaže, ja treniram s ovim, gledao sam ga juče na televiziji. Da napravimo zvezde od te dece, da ga uzdigneš u svom društvu i onda će da povuče još barem 10 dece iz škole da dođu da vežbaju. Tako ćemo da podignemo nivo svesti i nivo našeg sporta u ovoj zemlji. Da to klinca pravimo zvezdu, ne da gleda youtubere, bio mi onaj. Ne kažem, svako radi svoj posao. zato smo mi napravili ovaj podcast kako bi dovodili tako Ovo je da sjajna stvar, ja nešto smo gosti, stvarno pratim vas, gledam, ja sam oduševljen. Dali smo svima minut taj da ko je nepoznat i poznat da dođe da ga dignemo i da napravimo nešto svoju priču. Tako Što je. bi se rekao. Ali jebi ga, eto, ajde, bit će to. Ako se borimo svi u isto, napravit ćemo nešto Tako da ne. sigurno. Pa i svi smo dobri iz borilačkih sportova. Među prvima mi je čestito Nenad Borovčine. Iz A boksa, Nenad sa Borovčan je vama se čujem. prvi vaskrsno boks. Tako je, ako vam podigao boks, potrudit ćemo se mi da podignemo. Tako je. Sad, Pa dobro, ne, mislim, nije daleko od toga da je situacija loša. Jeste lošija nego što je bilo. Daleko od toga da to treba se vaskrsne. Znači, situacija nije katastrofalna. Ne, Jeste kod nas je dosta relativno lošije. dobra, Da. ali možemo daleko bolje da budemo. Pogotovo pričamo o našim drugarstvima iz borilačkih sportova. Ja sam kod vas bio gost pre neki dan na Trgu Republike, puno mi srce, veruj mi. Došao sam sa sinom, odgledali mečeve, video vas sve, pozdravio se tamo, pričao malo, savršeno. A reci mi, dotakao si temu, sad, pošto o mladima smo pričali, dotakli ste temu TikTok, društvene mreže. To je nešto što je u vaše vreme bilo nepoznato. I u naše. Ja planiram, Ali kao u smislu, da kažem, ne. prvo vrati, ja moram da napravim nekoliko seminara sa svim borcima iz Bosne i Hercegovine, da probam da ih okupim, ako budu htjeli da me čuju šta je ideja. A ideja je da napravimo seminar kako, šta oni to treba da rade da bi svoju popularnost dizali. Jer imaš dobrog borca, koji je mega dobar, ali on ne radi na svojoj popularnosti ništa. On čeka da mi to njemu završimo. Međutim, ja sam sad našao marketinšku agenciju Fabrika, znači na čelu sa Senadom Zajmovićem, kojeg ovom prilikom pozdravljam. Čovjek je se ponudio i stavio se na raspolaganje da tako najjača marketinška agencija u Bosni i Hercegovini napravi seminar u nekoliko navrata gdje će momcima, djeci i borcima, starijim, objasniti kako to ne treba da koriste društvene mreže, kako da podignu svoju popularnost, šta to znači taj like, šta to znači šerovanje, šta to znači materijal koji treba da spakuju, kako ga spakovati, kolika je sekundaža. Znači, evo, ne mora ovo da bude samo ideja za Bosnu i Hercegovinu. Evo, ljudi, iskopirajte u svim našim ovdje državama, da mi to gurnemo, taj materijal, da ljudi se druže, kako da ljudi pozivaju. Jer vidimo, na primjer, sad zadnji No Limit 19 koji je bio, mi smo doživjeli fijasko. Znači, katastrofa. A momci koji su nosili taj event na svojoj promociji nisu radili ništa. Nisu promovisali sebe. Pa da, boli huo. Nije možda ih boli huo, možda i ne znaju. Ne znaju. Ne, oni to hoće, ali oni to ne znaju. Jer ljudi misle, ako on objavi sad nas dvojicu,
wow, ja ću da potrošim nešto. Stani čovječe, ovo je besplatno. Reklamiraj se. Što si prije morao da vučeš za rukav onoga novinara, televizijsku kuću, novine, radio, ono, ti sad svoj imaš portal. Samo ga objavljuju. Naše sportsko društvo Crvena zvezda je napravilo baš taj seminar da ljudima dočara šta treba da urade. To moram da uradim, ja to moram da uradim. Kod nas Za sve trenere u svim sportovima. Ne trenere, ne pusti trenere. Ti se takmičiš, on se takmičio, ja se takmičim, hajmo da sjednemo, slušamo profesionalca, kako se to radi. Ali veliki problem što oni ga saslušaju i rade na kontra. Rade na to što će kaže jebem li ti mamu, ubiću te, otkriću ti glavu i svi to kao wow. Nije to. Pa nažalost jeste. Dok će crveni karton. Ali vidiš kako je taj McGregor da je podigao MMA na 30%. Zbog psovki. Zbog psovki, zbog unošenja, zbog pljuvanja. Ti zato što si sportist pa gledaš tako. Ljudi koji nemaju veze sa sportom počesto gledaju MMA zbog McGregora, verujem ne. Onog šišmiša koji otvara boce po 34.000. To je globalni problem gde se ugledaju na... Samo ti je priča 50-50. Show jesu, sve show. To je show business. I mi što smo radili, sve je show. I sad je, i ovo je show. Ali mislim da ono vrijeđanje u onolikoj količini je, on je prešao crtu. Prešao je granicu, jednostavno. Imaš 50% ljudi koji kažu... Koga je Fedorov vređio? Koga je Mirko vređio? Ma ja nikoga. Čekajte. Mirko, Stani, kako objasniti mladom detetu da čovek koji vozi Lamborghini, koji nosi sate, vace, katance, da to nije ispravna priča, da je Fedor ispravan koji ćuti i on ubija ljude u ringu, koji i nama bio idol, i meni je bio idol Fedor. Kako objasniti mladim naraštajima kada im se samo to servira na svim nivoima? Pa ja mislim da moraš samo da ga animiraš da dođe u salu. I da ga preizvidiš u sali. Ne. Ma Dule. Deca shvate šta je u sali, a šta nije realno. Sad ću da ti demantujem. Puna nam je sala bila do juče. Dobro. Kad smo krenuli lagano da sparingujemo, lagano. Dobro. Sve manje i manje, počeli su da se kristališu. Sad ti meni objasni kako, dali smo besplatno, gurajte, ajmo, guraj. Besplatni trening. Nema nokauta u sali, još uvijek ne znaju ništa, ne mogu da se, mora da naučeš da bi se tukao. Tako je. I kad smo krenuli da spajamo polako sparinge, počeli su da se razilaze. Kako ja sad to dobio s ljudima? Neće, jednostavno... Mogu ja da to objasnim, evo od majstora. Ne možemo mi tražiti da naše dvorane budu pune kao karate dvorane, kao taekwondo dvorane, kao fudbalski tereni, ne možeš to tražiti. To nemoj ni pokušavati. Neka dolaze da se druže, nek nisu na ulici, nek nisu na drogama, ne daj Bože na alkoholu, nek nisu problematični, mi smo uspjeli. E sad, ako ti prepoznaš da je on dobar, radi na njemu, skloni ga, radi na njemu, upravi ga, dok ne možeš. A sad, ja ne dam nikome kod mene da sparinguje. Nema sparinga. Pa kad ćemo se mi malo baš nikad. Nikad, jer ja znam prva pegla kad sjedne, odoše svi kući. Odoše svi kući, ma neće će nikad niko doći. Da bi ih zadržali da vježbaju, mi moramo njih da sklonimo sparinga. Taj sparing može bude jako kontrolsan. Znači, bukvalno nas 5-6 gledamo njih dvojicu. Ono, pustiš njih 20, biju se, ona tamo izlaži ko drva. Da nemojte to raditi. Dajte djecu da se skloni s ulici, to nam je broj 1, da nisu problematični, to je broj 2 i da su zdravi. I ovo ljepote. E sad, ja i Dule skontali, ovaj je dobar. Dobar. Ajmo ga obraditi, moraš ga obraditi, pa mu dati motiv, pa ga malo mu koji dinar gurt, pa malo mu reći, evo, vidi majstore, Japan. Ali to je već titranje. A moraš. To je već, što nama to niko, mi smo radili svi na vratima, brate, da bi trenirali. A moraš, druga vremena. Sad neće niko da radi, evo. Pa sad si rekao, vidi McGregora koji je, dođu u Lamborghini. A mi moramo na drugi način. Jer nas nema oko Amerikanaca, 300 miliona. Nema nas toliko, ne znam kako. Malo moramo da se držimo. Pedagogija je jako bitan faktor u kickboksu. A je li veći problem ti pogrešni uzori na internetu ili treneri polukreteni neki?
Pa ima i to, nije dobro rekao. Nisu to retki slučajevi. Potpisujemo ovo Nisu to drugo što si retki rekao. slučajevi. Evo da ja ne izgovaram, ali ovo drugo što si rekao, to je ključni problem. Ljudi koji leče svoj ego preko sporta. Treneri I roditelji koji polukreten. leče svoj ego preko sporta. Imao sam ličnu situaciju Da, u klubu, imali ste svi, dođe roditelji i prave zvezdu svog deta. Pogrešno mesto da se pravi zvezda od deteta. Slušaj, Oborenje, evo, brate. Irac, kralj, dođe neki tako roditelj, kao moj mali šampion, Irac ga ovako gleda, tvoj mali bi bio kurac da nije bilo mene, kad sam ja počeo da se smijem, on je kralj, Irac, pozdravljam tovim putem, brate naš, ti si radio za borilački sport mnogo i dovešćemo te i prvom prilikom kad budeš mogao. Kralju, mogu da te pitam mjesta. Vidimo, ja sam u nezahvalnoj poziciji. Kod mene je sin Benjamin dobar. Ja bi bio, i vidio, dijelim ja emociju jednu koja ovako mene sjeće, ta emocija, čitavog. Ja bi bio sretan da on kaže, meni je Boga dovozi. Ja. Pa brate, kroz što si ti prošao, ja mu ne bih dao da uđe u salu. Ne, super. Ja bih rekao, on to hoće, šta da radim, Dule, daj, spašavaj, Ivicu, pomaži tamo, vamo, evo ti ga, treniraj, pa ga gurem njemu, pa gurem kod Srđe, pa gurem kod Ređovića, pa idi mijenjam kod Dženana, pa idi kod ne znam, ja priželjkujem da on kaže neću. Kako A on to sve više i priželjkujem, više. On sve više i više. U kontru, A ne to je želim normalno, da budem od ovih roditelja, što Dule kaže, Ja. on hoće svoje dijete po svaku cijenu. Bogom se kunem, ne pada mi na pamet. Jer ja znam što on mora prođe. Naprimjer, mi smo se na moj rođendan posvađali na mrtvo ime. Na moj 20. septembra Samra je sišla u dvoranu iz kuće. Šta je kaj bilo? Ili će da radi kako ja kažem, ili ajmo, Ligure, van dvorane, pa treniraj gdje hoćeš. Nema Pubertet. drugi. Je, to je na mukama, slatke muke, ali eto, izdržavam nekako. Dobra stvar je što svi klinci vežbaju, znaš. Sad su svi spremni, svi imaju pločice, bilo to od crossfita. Mislim, pogledajte, možete napraviti anketu. Stvarno svi klinci vežbaju, ali kako ih namamiti da dođu da se takmiče, da se bore, to je malo ali teže. Dulema Da. i ne vežbaju svi, sve nam je više i više deblje dece, brate moj. I nije, brate, veruj mi da ima, da vežbaju, svi su po crossfitovima, to je postalo i MMA, svi žive vežbaju. Ne laskavam, stvarno ste sad odskočili daleko u svim sportovima i klinci se stvarno laže na to. Čekaj, za godinu i po 2 dana dolazi. Mi očekujemo taj pik. Jer kaskamo za Ameriku najbrže 5-6 rastući godina. sport. Vreme, tako je. Da. Definitivno je najbrže rastući sport koji je ikad nastao. Ono što je Ali nekad opet bilo... to je zbog TikToka i ovih društvenih I ovih mreža. gluposti. Dolazi sve... Opet nema tu kad da neko dobije udarac da stegne zube da ide napred. Dobio sam, idem. Što je pričao prošli put kad je bio ovde Mravaljević, kaže, došao kukolj u salu i 100 puta pao na glavu i usto ponovo da padne na glavu. Pa zato je danas najbolji na svetu. Da, kaže da je bio nikakav Zato što- netalentom kao nešto džigljao. Zato je najbolji na svetu, zato što je pao i ustao i otišao opet da padne. Znaš, ali nema toga. Ja bar to ne vidim toliko kao pre. Mi smo išli busem i bili smo najsrećniji. Tako je. Dođemo posle sparinga, ja sam jedva čekao subotu sparing, dođemo, tuširamo se, stavimo u stolicu i tuširamo se, ovako sedimo. Ne može niko se tušira. I posle toga niko ne priča o sportu. Pričamo o nekim glupostima. Tad je bio aktualan Ja se Facebook. sećam se tih sparinga subote. Pazi, te subote u CDS-u se svi seća. Jer to dolaziš i 9 rundi sparinga. Kreće 3 runde parter, 3 runde ovo. I nije bilo povreda, mi smo se Ali je krpili, bilo tukli. bolova u glavi, druže, Da. kad te rođa prebije. Pa jeste, sve to bilo Da, okej. dobar šlagor za... Ti si bio jedan od prvih sportista kamenog, jel? Pa da, Kamen i ja smo vežbali zajedno kod Vi ste Bobe otvorili Radojevića. prvi klub. Tako je. Kod Darka Popevode, mislim da se čovjek zove Mića. Mitona, čovjek se zove Mića, Đikanović. ne Đikanović. Mića je Đikanović sa Karaburom, je li tako? Da. Bokserski trener, pozdravljamo ga. Čika Mića, legenda. Mića legenda Karaburme. Čovjek je bio karatista, ja ne mogu da se setim. Darko Popevode je napravio klub, Koje godine to? Druga, ja mislim, druga. možda 5, ajde. Ne, nije. Nije peta, sigurno. Da. Prva, I druga. vežbo je Kameni, Pele, Tasmanijski đavo, Dule Panajotović. Čekaj, a otkud to da Veljko. Popivo da Veljko otvori... Vujošević. Popivo da Popivo, otvori MMA klub. Otkud to? Pa nije to Pa bio nekako MMA, to je bio on Ultimate imao- Fights klub. A Darko uvijek imao neku viziju ispred.
On je On je obezbeđenje držao. Čekaj, on je bio bokser, da. Bio je bokser, pa je držao obezbeđenje. A, da. Pa se tu je bio u kickboksu, se pojavljivao, pa je onda otvorio svoj kanal, kako se zove, promociju svih borilačkih sportova. Čovjek je nekako imao viziju i uvek se provlačio kroz borilački sport svuda. I dan Mnogo danas mi je je tu. pomogao, moram i to da kažem, i dolazi kod mene vežba, imaju klub, on Stefan Hubert, ta ekipa drže klub, blokovi kod mene u sali, rade super, puno podrška za njih, prave emisije, Mega promotion. tako je mega promotion i čovjek jednostavno ima viziju u tome. Čekaj, tad MMA nije postao, to je bio Ultimate Fight tad. Ultimate Fight, da, radio Šta je, Pele s i kojim je- s Sloba je kojim je? radio boks, Kamen je radio jiu-jitsu, parter. Tako je, tek posle otišao, gde ste bili, negde na Ofkovan stadionu, Da. Tako je. prvi CDS, da tad sam onda i Ne, čuo prvo za- je bio, kako se zvao, klub, prvo je bio drugo... Ne, prvo smo bili Dominator u hali Pionir. Dominat. Da. Bio je Dominator i posle, Poluga i Kameni. Da, i onda su Poluga i Kameni se razvojili, Kamen je otišao na CDS, Poluga Dominator I tu počinje i tu smo se CDS zajebali, era. počeli smo da... CDS, I onda Dule Đakić dolazi, ja pravim salu, trener Velja Miletić koji me i dan danas smo zajedno držimo klub, nagovara mene da otvorim salu, ja znam neku firmu za posao i on kaže imaš ovu prostoriju 300 kvadrata, ja okačimo džakove da lupamo, napravimo klub. Ja kažem, gde ćemo čoveče članarine, ljudi, ma ajde, kaže, krenemo, vidit ćeš. Mi okačili džakove, počeli, dolazi Dule Đakić i kaže, brate, daj, hoću ja da držim klub, daj mi prostor, kažem, evo, pravi šta hoćeš, on okači internet, vidi, Facebook. prva grupa, 45 ljudi na treningu. Pa da, pa do... Tad sam shvatio šta je internet, Dule je naše dete, da kažem, iz kickboksa, koji je posle prešao na MMA i to je bilo stvarno sjajno. on ti je prvi srpski McGregor. Jeste. On je prvi koji je provalio, ajde da kažemo, taj Krca neki... tamo je sala bila i provalio je taj novi fazon reklamiranja i svega, sjajan menadžer. Dževade, reci mi sad, u vreme Japana i tog, za obojicu je pitanje, postojali su i freak fightovi, postojali su i borbe iz kickboksa protiv MMA i sumo, pravili su, da li ste dobili nekad ponudu da radite taj neki... Da se valjate sa nekim u čokoladi. Da. Ja sam dobio ponudu, u tom momentu sam bio u Japanu i moj drugar Đorđe Vlajić, koji radi inače u japanskoj ambasadi, znate ga i vi. Ne, čekaj, Đorđe Vlajić je pokretač MMA scene u Srbiji. Tako je, javnost pionira put ka vatrenom ringu. Da, to moramo spomenuti tog čoveka i moramo ga pozovemo u podcast. Koga jebe, zvali smo ga. Zvali smo ga. Nije teo da Nije teo, već nije mogao. Znači nije teo. Šalim. Zove mene Đorđe Vlajić i kaže, ćao, ti si Dule Basrak, dobio sam tvoj broj. Ne znam ni kako smo se čuli, možda porukama, ali kako je tad bilo, 2005. On je nešto radio u japanskom ambasadi. Imam, kaže, rada. I kaže, ima meč za tebe u Japanu. Ja mu kažem, pa ja sam sad u Japanu. Stvarno kao, pa treba da radiš meč. Prva runda kickboks, druga runda MMA, ili nije bio MMA, nego neko rvanje. I treća runda nešto. Rvanje, Da, i ja kažem, ne mogu, ja sam ovde, imam ugovor sa njima, ne mogu sad da radim drugu promociju. Evo ti, moj drug Dejan Milosavljević zove njega i dan Dekijev broj. I onda Deki išao u Japan i radio meč u tome. Radio Deki u tome? Ne znam, radio Deki u tome meč, da. To je ono što je radio Bas Rutin i Ali je radio isto. Znaš da je Ali radio tamo. Nešto, bila su drugačije. Pre 40 godina. S ovim što je sad I na Nuku, kako, i Noki. I Noki, taj legend. A ti, Dževade, jesi ti dobio ponudu? Pa nisam imao prilike za neke stvarno, ja sam u jednu priču koja je bila preozbiljna. Znači, ja sam odradio mečeve, ne znam, sa svim tim najbrutalnijim borcima i onda kad sam prošao scenu, vidi, kod mene ti je bila šetnja Amsterdam Arena, Tokio, Seul, Hong Kong, Las Vegas. I onda nije bilo mjesta za egzibiciju, nije bilo jer stvarno borac MMA, borac je on Alain Ngalani. Ngalani, on je... Dobro, Ngalani. Dobro si rekao. Ngalani, ja. Sav njega sam srušio u Las Vegasu. Da, to su te oštetili u tome. Tu su pojedini moji prijatelji koji su bili u supervizori, trebalo sam da kažu u redu je i gotovo, ide meč do kraja. Međutim, ja sam njega izvrnuo i imao sam još jedno doderivanje kad je on prilikom
podizanja, ja sam odradio još jedan MMA potez. Grande pause, se to zove. Izbacili te zbog toga. Profesionalno, pljas i okej, taj mjesto proglasili. No contest. No contest. Prvo je bilo za njega kao diskvalifikacije. Jes, mene su kao, ja sam otišao, mislim, tu noć je Ray Sefo s kojim sam danas u kontaktu, ako nekoga ima to da MMA možemo komunicirati. Nemoj, sad će svi da zovemo Poturka, brate, za PFL. Ne, stvarno je, ostali smo u dobrim odnosima, unatoč svemu što se dešavalo, mislim, taj meč je trebao biti protiv njega u Las Vegasu i on je u zadnji moment preokrenuo. Sad, pošto si spomenuo Raya Sefa, a to je cela ta neka stara ekipa, vi se držite svi zajedno, jeste bili u kontaktu sa Zijom Polja? Ja sam konstantno, da ga nazovemo sad. A ko je to? Ja ne znam ni ko je to. Pa Zijo Poljo živi sada u Nemačkoj. Tu je kralj kickboksa, to je borac koji je iz Gde Bosne i trenira on? Hercegovine. U Čakuriki ili gde? On je živio sa Peter Arcom u Čakurikiju i sa svim tim borcima i borio se s legendama, borio se protiv Lebanera u to vrijeme kad je Lebaner bio najjači, borio se protiv mnogih boraca u Japanu i stvarno je ono nevjerovatan je i danas je nevjerovatan, legenda je. Imao je jedan meč koji je bio popraćen nekom negativom, ali bez obzira na sve, ja ga mnogo cijenim, poštujem, uvažavam i smatram da je super lik, ono, nema dalje. Ko je još bio iz te starije generacije? Nabrao si ove sa naših prostora. A ko je bio još tu sa svetske scene? Tu su bili Mensur Pelj, to bio je Safet Kapo, bili su braća Bašović, oni su bili baš, oni su donijeli full kontakt na prostore Bosne i Hercegovine, što su ovamo uradili ovi, kako ti nazvao si imalo prije, Šijani, ne znam. Dobro, Neven Dondur, Neca Milošević, Borislav Pelević. Ko donio u Srbiju to? Velja Miletić. Pa ta ekipa prva što je bila. A ta ekipa je bila paralela vamo sa Bašovićima. Karate, savate, pa full kontakt, pa onda kickbox. Čekaj, kako se zove gospodin iz Novog Sada? Stariji. Mića. Je li otiš? Mića Jotić, da. U Crnoj Gori je Usenagić. Da. Strugar je došao. Dobro, Strugar je posle, da. Ali to vrijeme je bio Samir Usenagić i bio još jedan je bio sa njim. Šta je to, kraj 80-ih, je li tako? Da. Kraj 80-ih. Ja. Čisto da znaju kickbokseri odakle potiče uopšte sport. Da, pa bio je full kontakt i semi-kontakt, to su bile prve discipline. Ja. A full kontakt je bio, u to vreme se trenirao, ako se ne varam, karate i boks. Je li tako bilo? I stvorio se full kontakt. I poslije dodaju se udarci po nogama, ide kickboks. I onda Kazuyoshi Ishii u Japanu 93. godine kaže, to je 90. godine je krenulo to šamaranje gdje je Andy Hug, on je bio Katogeri. Čekaj, i on je iz Kyokushin, tako, iz karate? Pa tu su Plejada, Fejtosa, Petas. Znači svi je. To posle, ali Andy Hug je bio među prvima. Pa onda Branko Cikatić. Cikatić je osvojio, ako se ne varamo, taj prvi, da, 90. Grand Prix 93. 93. On je iz Čakurike, da. On je iz Čakurike. 93. Već sad ovo. Ispred Čakurike. Tom Harinki je bio. Ja mislim da je bio gost kod vas. Bio je Tom Harinki. Kako sam se iznenadio kad sam ga vidio. Da, bio je Tom Harinki. I on ti je poredo s te strane. The Godfather of Muay Thai, ili Godfather of Kickboxing. Jeste. Jeste, Rob Kaman je bio i bilo je tu raznih imena. Rob Kaman je. Sad, obzirom da tad internet nije postojao, koliki su filmovi imali utjecaj? Tad je bio kickbox, ta tematika jako... Jean-Claude. Da. Te slabi bio jačeg. Pa nema šta. To je bio Karate Kid. Kad slabi bio Kada ćeš to da si bimo ko američkim filmima, kako? Pa kad slabi bio jačeg. A dobro, Bruce Lee, Van Damme, Jackie Chan. Van Damme je da bilo onaj film Kickboxer i to. To su bili početci. Koliko sam puta dobio batine zbog svih Van Damme. Jebo, dođem Čano, to glumi Van Damme, ono na šajmrš. Sjedi dole. Čekaj, ali eto, vidiš paradoks. Taj, mislim, naše sportove, ajde da kažem, najveći uticaj su imali glumci. Da.
A sad Znači, imaju glumci porno. koji se nisu bavili tim sportom. Tim sportom, Ne, bavili se, jesu. Ovo je bio baletan, koliko ja znam. Da, baletan, ali- Mirko ga dovodio ali- Filipović u Zagreb. ali- Se sećate? Ja se sjećam kad su ga pitali kako je bilo između Karate. vas i Van Dama, kao. A da, nemoj me zajebavati, tako nešto je bilo, da nemoj me zajebavati. Ne, on je bio karacista. Van Damme je bio karacista. A šta je Jackie Chan? Kung fu. Kaskader. Kaskader, ja. Da. Muda do poda. Ja. Kakav vidim. Šta ćemo? Ja. Dule, u stvari prvo ćemo da najavimo 7. oktobar. 7. oktobar, No Limit jubilarni 20. turnir. Znači nije 20 godina, nego 20. po redu. 14 godina. Pa od 2009. godine ja pokušavam da okupim omladinu i šampione sa prostora, znači naših ovdje brdovitog Balkana, a i šire na tim turnirima koje mi organiziramo u Bosni i Hercegovini. Ja uvijek volim da kažem mi, jer reći ja nekako mi je to sitno malo, kad kažem mi kao ekipa, meni to djeluje moćno, to je dobro. I pokušavam da uradim dobru stvar. Mnogo je dobrih boraca bilo, kao što je Vondraček, kao što je Vendel Roche iz Holandije, kao Tomaš Možni iz Slovačke, ne znam, Kulibali iz Francuske, ne znam... Čelot Poturak je bio na tom turniru, jesu? Iz Francuske još jedan je bio onaj što ga je Mejić pobjedio, isto Francuz, bio je na K1 turnirima. Znači, uspio sam da dovedem u nekoliko turnira, više tih turnira. Ali možeš da nam otkriješ sad na ovom turniru ko će biti od nekih imena, onako glavnoglasnih? Plan je bio da glavnu borbu radi naš Erko Jun, koji je mega poznat preko društvenih mreža i svega, i sjajan lik, i nikad nije radio u Bosni i Hercegovini. Bilo bi lijepo da se na našim prostorima pojavi. Međutim, zbog ugovora koji je on potpisao sa jakom organizacijom, zakazanog meča i ugovora i svega toga, on je odustao od borbe, a ja u planu opet imam da to budu dobri borci. Pokušavam da neke borce koji su bili jedno vrijeme u naletu, kao što je, na primjer, Alija Tuca, kao što su drugi borci oko njega koji su bili, da ga vratim u priču i da probam opet da se stvori turnir koji će biti dobar, i bit će dobar turnir sigurno, jer radi, ne znam, 6-7 boraca iz Srbije, 4-5 boraca iz Hrvatske, 6-7 boraca iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, par boraca iz okoline, iz Turske, Slovačke, Češke, Austrije, znači bit će zaista dobar borac. I brdoviti Balkan protiv ostatka sveta. Pa ja priželjkujem tu priču da konačno mi se poredamo protiv nekih drugih boraca, a i ne smeta je da se i mi takmičimo jedno između drugih. To stvara samo jače borce, jaču klasu ovdje boraca, samo da nek živi sport i nek pobjedi bolji. A ko je pomogao, brate, za ovaj turnir? Za ovaj turnir je mnogo prijatelja na čelu sa Ministarstvom kulture i sporta, sa mnogo jakih naših kompanija, kao što je BH Telekom, kao što su... Ne zaboraviš, molim te. Mnogo je firmi i kompanija koje su tu, da ih ne pobrajam, kažem... Da ne zaboravimo nekog, da se ne bi naljuti. koga zaboravio, ali njih nekoliko, evo, uspio sam da spomenem, pojavila se jedna kompanija iz arapskih zemalja, iz Emirata, koji su donijeli isto gro novce, rekli, ok, daj da vidimo šta to vi nudite za ove novce, i ja planiram da i te ljude, te večeri predstavimo i da se družimo, da nam bude lijepa noć i da uspijemo i da... A čekaj, ovaj network u nazivu, jel to imate saradnju sa nekom platformom? Fighting Network, to je moja neka ideja da ta mreža bude i u Beogradu. Evo, ja i Dule ćemo da radimo na tome da to bude i u Beogradu. Ovdje može da se zove nekim nazivom ovdje, ali da to opet bude mreža. Ne znam, kako se zove turnir od Bugija? Arena Fight. Mogla bi da bude network, opet network, da povežemo network mrežu. Da, mi imamo veliku podršku, Arena televiziju, da. Svi borilački sport. Pa ta arena se gleda i u Bosni i Ili Hercegovini. direktor jedan od nas je trenirao kickboks. Da.
Ako ga vi sad ne ukradete sada je prešao na MMA. pozdrav za Žugu ovom prilikom. Nebojša Žugić, evo. Prešao na MMA. Taj Nebojša Žugić kako je došao na tu arenu, sve u Srbiji krenulo uzlaznom putanjom u Borenju. Nevjerovatan čovjek. Ja sam imao sastanak sa njim. Ja ga ne poznajem, ali... Vidi, ovo je ideja koja bi mogla da uspije, pa da ovu ideju prenesemo i na Crnu Goru, i na Hrvatsku, i na Sloveniju. Gore imamo Mirana Fabijana, u Hrvatskoj imamo plejadu boraca koji bi htjeli sigurno priču o ovoj priči i da onda napravimo taj regionalni ovde šou koji može da ponudi našim borcima odlazak, što sigurniji odlazak u One Championship, u Glory, u K1 scenu koja se vraća. Moram otkriti tu informaciju da sam unazad 10 noći razgovarao sa nekoliko ključnih ljudi u Japanu i možda da jedan od ili dvojica naših boraca bude 7. decembra u Osaki. I radim i na tome, kopam stalno rovim i ne mirujem. Dule, ti si nam obećao da ćeš promeniti, brate, ovo što možda se još izmeni. I nije mogao boljeg čoveka da dobije savez od tebe. Zaslužio si to, napravio si svoju priču, nisi došao ovde zbog para. Tako je, para mene zanimaju ove priči. Hoću da napravim, da se odužim svom sportu za sve što sam dobio. Ja dobio sam mnogo u životu njega i hoću da se odužim za to. I ovom prilikom pozivam sve ljude, sportiste iz kickboksa da se vrati, da pomognu svom sportu, da ga podignemo na sledeći nivo, da kažem, jer smo zaslužili, dugo smo u mestu. Idemo sad u oktobru u Rijad, to je glavni grad Saudijske Arabije. Idemo tamo na takmičenje, naš Daković ide iz kickboks kluba Sinđelić i Tina Keri iz Sente, oni rade mečeve na svetskim igrama, što nije mala stvar, to je kao predolimpijada. Idemo tamo, posle toga idemo za Portugal, tamo imamo seniorsko prvenstvo sveta, za koji dan imamo u Riminiju svetski kup, Lido di Jesolo, tu ćemo isto imati ali klubsko takmičenje, pa će ići kao klubovi, neće ići kao reprezentacija. Imamo puno dešavanja, dobra je priča, imamo i takmičare, očekujem da ih bude još više. Moja neka ideja da ulažemo u juniore i u kadete, u pionire. Mnogo pionira imamo, mnogo klinaca imamo. Ja u dečoj grupi imam 36 u prosjeku po treningu, to su ovi malci od 5 do 12 godina i hoću njima da napravim neku ligu. Sad, ovako u kom mi nastupamo je zabranjeno udaranje deci, oni mogu da rade te kontaktne discipline bez puno kontakta koje se rade na tatamiju. Samo i prekidaju se point fight, tako je. Hoću da uložim u to, veliki odziv u svetu u tome. I ako Bog da neko veće prvenstvo da radimo narednih godina kod nas ovde, jer juniora ima stvarno mnogo i to je budućnost ovog našeg sporta. Samo, brate, da se ne smuči da te natraju ovi loši ljudi koji teraju sve od tog kickboksa. Pa ne bi trebalo. Izdrži, brate, i to je to, jebi ga. I dobar je odziv od svih, tako da čekam da će biti stvarno dobro. Jedno je dobro što, brate, još uvijek imaš tešku ruku, pa ako možda ako se ogrebe za panglu tih starih. Ali iz ovog ugla što je Dževad rekao kad padne dosta. Zlatiborski krošaj. To se kod nas zove jumruk. Jumruk. Kod nas čep. Kod nas se čep zove, da. To je taj. Pa kod mene se klub zove tako, jumruk gym. Znači čep gym. Dule, hvala što si došao, što si se odvezao, brate. Dževade. Ljudi, bilo je čast i zadovoljstvo. Hvala puno. Svako dobro vam želim. A sad na kolače. Sope, ovo je bio tvoj mikrofon, koga više nema. Nije, to je bio Marko. Koji zaboravio novo. Ali ne sekiraj se, radi. Ne čuje se. Radi. Jesmo se čuli fino, a? 2 sata, Jesmo počeli?